Novi Bic Hybrid Flex savršeno brije. I da, oštrice mogu da mu se zamene. Mogu neki onaj turski marš. Mislim da ne ide. Znaš šta bi nam sad pomalo vuvuzela nekada, da neko grunu vuvuzelu, ovaj katastrofalni košarkaški dan za naše klubove da obeležimo sa nama Miće Berić, za koga ne možemo da kažemo da je gost, zato što je Miće Berić ovde domaćin. Domaći. Veći domaćin nego mi. Ali stvarno, Miće je bio u onom starom prostoru gde smo radili, bio je više nego bilo ko drugi. Prvi nam je gost ovde koji je bio. I evo ga sad, Miće, ponovno. Tokom svetskog prvenstva, to je septembar. Miće, šta se dešavalo s tobom od svetskog prvenstva do sad? Osim što si postao podcaster, jedan od najvećih u istoriji podcasta. Nema, to ne može biti priđe niko. Pa ne mogu, lebdim, onako hodam i onako pogledam dole, metar. Ali vidi se razlika, znaš, kad si posti put gostao i sad, kad sad tačno se osjeća. Pa dobro, kako sam ušao i izabrao sam fotelju, mislim, realno, koja meni najviše odgovara. Da, jeste. Dali smo izbor. Ja se izvijem, birao sam najskuplju. Najskuplju, da. Najskuplju. Pa znaš ne kako, kad ne znaš, onda biraš ono kad vidiš ko po ceni. Koga ima manje? Da. Da vidimo kojih navijača ima manje, neće više. Jer ste svi razočarani i jeste dve utakmice koje nisu ličile na ono što smo svi očekivali. Pričat ćemo i jedno i drugo, naravno, i to tim redosledom s obzirom da su tako izašle. Ne mislim da možda da promenimo u odnosu na ono što je smiješnjeg da pričamo, recimo sad ovim ostalim mečima. Možemo, onako, na primjer, krenemo Wolves CDVita. Sila Wolves CDVita? Mislim, kako sam gledao. Evo, nagradno pitanje, koliko pobjeda ima CDVita ove sezone. Dakle, pobjede jednog i drugog evroligaša u ABA ligi, a onda do 14 poraza ne mogu da, do 14. utakmice ne mogu dođu s jednom pobedom, pa čak ni protiv nejakih. Znaš da Zoran Dragić Vukova neće postići onoliko trojke koliko je dao protiv Zvezde, neće dati ukupno do kraja karijere. Dakle, to je ono što ja pričam protiv Zvezde i Partizana, ajde, svi su nadahnuti, svi su motivisani, sve okej, ali neke stvari se dešavaju potpuno bizarne. Ona i Gokea, kad ih vidiš sada i ranije, na stranu to što su otišli neki igrači. Pa isto kada pogledaš kako je Partizan izgubio od Mege, kako je Zvezda izgubila od ovoga. Isto važi i za Euroligu, viš kako je Asfalt sad s novim trenerom, odjednom postaje najbolja napadačka ekipa. Ne znam, ali pričali smo u kolima, znaš, i imaš ti neke klubove kojima to značilo. To su bili neki klubovi koji su imali mala ulaganja, pa je sav fokus na tome da pobede Zvezdu Partizan, pa se o tome priča. Ti imaš jedan klub koji ne ulaže malo, koji nije izabrao neke tamo igrače, nego ima poprilično dobar sastav. Ti imaš takmičenje koje se zove Eurocup, koji, ako pričamo realno, nije jači od prošle godine. Naprotiv, mislim da je za nijansu slabi, a mislim da ga CDVita čini slabijim. CDVita kada bi izašla, to bi bilo u rangu Euroleague. A kad bi bilo akumulativno prošle i ova godina, oni bi... Od februara, tačno godinu dana, tačno godinu dana će biti. Prošle godine imali nešto na jednom 2.16 u jednom trenutku, mislim, to je katastrofa. I pričamo o tome, da li nekom to dosadi, šta misliš? Što se ulaganja tiče. Kaže, neću više. Pa dobro, očigledno da je Parkiv do sada kada je htio da proda klub. Znači, pretpostavljamo da... CDVita, samo niko neće tu kosku. Sad kupjasalo za milijardu milijardi. Hvala ti. Nemam sad kod sebe, ajde, javi mi se sledeće godine. Ali bez zeznanja, situacija je takva da oni jesu otvorili novu dvoranu, da jesu uložili dosta, da i on sam rekao da se radi na tome da Asfalt postane top 8 ekipa, ne znam na koji period je mislio, ali ajde, mi ću i tebe da pitam, malo je, mi ćemo naravno kao i obično zgore dola. Možda ako se zarati negde, mislim, da top 8 možda uđe. Ne, pazi, košta, ne znam, klub 50 miliona sa dvoranom i sa ono, svim parkerovim dresovima u karijeri, ali znaš šta me zanima, prilično je, da kažem, bilo tog nekog međusobnog nepoštovanja prilikom odlaska Poceka. Navikli smo na Poceka da je on onako malo i, da kažem, showman, da ne upotrebim neki zeznuti izraz, ali ispostavilo se da u ova dva meseca se svašta desilo, zato što je taksativno krenuo Parker da priča o tome, ovo je uradio, mi smo otpustili onog. Reci mi, često pitam Kuzmu u njegovo vreme kako je bilo. Je li bilo tako u tvoje vreme, zato što pominjemo često Tao Keramiku, odnosno Baskiniju, gde je Keraheta ipak broj 1. Čini mi se da sa njim nije bilo nekih tih rastanaka, nego i Peras,
Ivanović i neki treneri se uvek rado vraćaju tamo, po treći, četvrti ili peti put. Čini mi se da postoji neko veće međusobno poštovanje, da li je do toga što je Podseko mlad trener i što je Parker mlad gazda, ili je do nečeg drugog? Moje osnovno pitanje sa koje bi postavio, recimo, Parker ovde, da li ste vi, šta ste vi očekivali od Podseka? Pritom, znači, znali ste koga dovodite. I on je jednostavno takav i on ništa nije promenio, nešto pretrano. Čak mislim da je bio mirniji nego što smo ga gledali u italijanskom reprezentaciji. Zna on i gore, zna i gore. Znači, nije pravio te neke... Tako da, ja ne znam čemu sada odjednom taj prlja veš, mislim, bespotrebno. Smeniš, sad očekivao sam, čak sam dobio informaciju, da li je tačna, da mu je zamerio i to je izjavio kako nije forsirao ovoga... Dalo. Ovo je ušao danas. Ne, ja se izvinjam. Ja kad sam vidio Dalo, ja nisam, neko da mi je rekao, evo ti 100 eura, kažeš koji je igrač, igra u Partizan, pa on ima jedno 18 kila više da nateko sam. Da. Znači, oteko ko da su ga izvijedali bumbari. I otiše ono napred, zgrbio se sad. I kao u fazonu prevodi ono loptu i ono lakat u glavu, koga je falu napadu. Nad hangom i ono i kao čudi se. I onda kad ga je zoomirala kamera, meni u jednom trenutku rekao, ovo je nemoguće ovog, da čovjek... Ovog poznajem. Ovog poznajem, ne. I sada, ako je to stvarno razlog zašto nije igrao, onda stvarno, mislim, onda delo, evi... Smešno. Ne pazi. Ali ko je vama predložio njega? Ponudio Podseka. Šta je rekao? On će ovdje imati, pritom, nijednog trenera za, on je tu tek koliko, 2 meseca? 3 meseca? Malo više. Možda malo više. Početak je, 5. kolo je bilo, valjda, koliko sam, 4. 5. nešto. Koji trener će da nešto uradi sa ekipom koja nema ambicije, nema pritisak, nema ni igra se, samo da bi se igralo. Pa ni, ja ne znam koga, Željko Obradovića dovedeš ili ne znam, on bi čovjek rekao, šta očekujete vi za 2 meseca, 2,5 meseca? Ne, svi su krenuli u tu priču burazer, da je to uvijek bilo loše, ali da sada je bilo drastično loše. I onda je krenula ta priča kao, sad ću da dovedem ja nekog po vašoj želji. I onda je kao, evo, vidite, 2 meseca kako je bio pakao, vraćam sad svog čoveka, pošto je Pupe, kao burazir, samo nije na papiru, ne preziva se Parker. Pa jedino ako je teo da pokaže da ima, da nije njegov burazir, da nije krivica u njegovom burazeru. Ima oni trećeg burazera. To je kao tinejdžer u pubertetu, sada, ili tako? Dobri djelo, sad ću da ti pokažem da ću ja još ružniju ribu od tebe da nađem. I krenuli smo, vidite da smo svi nerozni, pa smo na Toni Parkera odlučili da napadnemo da njega sada. Ako mene sad pitaš. I Mukicu Dalo. Da, Mukica je jedan onda dečko, daj sve od sebe. Da. Ali se nadalječ, ali se ugruvao, znači ugruvao se, dobro si rekao. Ali kao otekao, kao bumbari da su ga izvedali. Ja ga ne bi prepoznao. Da nije pisalo ili da neko nije rekao, ja bih pomislio jedan od nekih Francuza. Ja sam se dok je bio u Partizanu pitao šta radi tu. Pa takođe. Uz svo legitimno pravo da nekog dovedeš i da ga imaš iz 1000 razloga koji su tamo postojali, ali zaista nisam mislio da čovjek igra. A još manje da igra u Euroligi. Da, jedno vreme igrao u Pro B ligi, znaš, pao je... To mi je okej, potpuno. I onda se vratio, pa ali možda se podigao. Znači, toliko opklada izgubio. Da mi je neko... Ja isto, ali ja mislim da pred 2-3 kola ja uopšte nisam znao da on uopšte je u... Da postoji. Da postoji, da mišću sam možda... Ali jeste jedan od tih likova koje zaboraviš zauvek? Da. Ja sam čuo da je u ekipi kad je ovaj rekao zašto ni igrao Dalo. I onda sam hteo da pogledam da li je to taj, mišću sam možda ima i neki drugi. Ja znam zašto je bilo, prenosio sam Asala i bilo je sprnje na račun Dalo kao da ovaj Asala Dalo. Znaš, zato što znaju gde je bio, nije on sad bio u NBA ligi, NBG ligi, pa kao i da se vratiš, nego znaš gde je bio, znaš kako izgleda, znaš i kako je ranije. Ali procenili su da ima tu nečak. Ali, znači, to je istina da je on stvarno to izjavio. Znači, to su meni preneli, nisam nigde čitao. Da, jeste, ne, izušlo je saopštenje. Ali evo, kad smo već kod saopštenja, razmišljam kako bi odreagovali naši navijači, kad kažem naši, mislim i na Zvezdu i na Partizan, gde često i mi pričamo i zato što se generalno steka utisak da se predsednik ili neko meša u rad. Ali zamisli da neko drži stvarno svog brata u Partizanu ili u Zvezdi i zamisli da izađe sa ovim i da dovede Dalo nekog ekvivalentnom Dalo. Znaš kako bi slično bi bilo, ali kad je igrao Mali Čović u Zvezdi. Jasno, da. Recimo, bio bi taj pritisak, to bi tako bilo onako neke stvari i čak i kada ne zasluži bilo bi ono protiv. A pazi, ovo direktno kaže, tu smo se sukobili zato što sam ja kao hteo Dalo, a on nije hteo Dalo. On čovjek govori to, njegovo je saopštenje.
Dakle, nije sad to preneo neki novinar. Dakle, to zvanično se oglasio čovjek i rekao, otpustio sam Franka Jacksona, a ti zbog tebe, a on je bio kao super tip. Tako da zamisli da tako bude kod nas. A opet sa druge strane, kada sam pričao ome, da li ima do toga da je on vlasnik? E, ali ako je on vlasnik, to je veća stvar. On vlasnika dobro. Može da imenuje Kev, ne mora uopšte brata. Dobro, ali sve jedno, taj odnos, ne vjerujem da bi kod nas prošao, pa da neko ima 100% vlasništvo. On nema 100%, ima, ja mislim, nekih 25-30. Pa, to je pitanje, zato kažem, ne znam kako je koncipiran. Ako on nikom ne odgovara, ako on donosi odluke koje će ne, biti ortaciju, ono, onaj... I ne valja. Čekaj, a onoga što su prikazivali u toku meča... On je isto on jedan je CEO, od... Neki, da, on je CEO, ono... Okay. Yes. Pritom, on nije sulas, nego je samo kao... Mislim da i on ima. Ima i on. Da, sve to, onako da kažem, bratsko-ortačka varijanta. To je znači kao nacionalna klasa. Ja, tako, prilike. Znaš gde ulazi, dolazi do pitanja? Pitanje u stvari koje bih ja postavio. Ne čak nikoga si stavio, nego šta ti u stvari hoćeš tim? Dakle... ovde kod nas Partizan i Zvezda ne mogu da prođu, da budu nezainteresovani kao Asvel za Euroligu, ne mogu prođu nikako. Taman igralo 10 nekih koji su svi izabrali i rekli ovi moraju i kažu ej, ne igramo ništa i to bi nastao ozbiljan problem. Da. A ovde možeš to da uradiš, a pritom ni ne moraš da imaš neki rezultat. To je fascinantno. Jer on sa Asvelom ništa nije uradio godinama. I ja sam se često zvezao, počinje sezona, jedini trener koji neće biti promenjen se zna već. I kad ono peto kolo. Ja nisam verovao. To već 3 godine smo pričali. Da. Tako da ovo je sad promašaj. Ali najjače od svega, nova dvorana je otvorena pre mjesec dana. Kad je bilo s Bayernom. To je mjesec dana. Tako. Možda malo više. Malo više. Minimum. Da. Zbog slabe posete vraćeni su. Da. Ljudi, pa da li ima veće sramoti, većeg blama? Nemaš. Znači ti si pre mjesec dana otvorio i vraćaš se i sada što ovo kaže, prodaje se, ide uz dvoranu i klub i ono 50 miliona. Pa, ali ljudi, da li je moguće? Koliko je da? Sad iznajmljuju termine. Rekreativcima, on sam sebi. Mjesec i čeka se njegova oproštena utakmica, ali tako, neće biti 15.000. Ali ja kad sam, ja to večeras u jednom trenutku završio utakmicu, studio Partizan i sad gledam i pitam nekog, ljudi čekaj, ovo je stara dvorana. I sad ne zna, niko mi odgovori, kaže jeste. Ja počnem da se smejem, preko ljudi, pritom nije to otvorno pre 2 godine, pa kao eto sad loše ono, neče, to je pre mjesec dan i sad naravno bio je Real, ne, ko je bio, Bayern ili Real Madrid? Bayern je bio na otvaranju, ono podužec. Nema veze, ali ajde tu na kao euforiju, sad Real je, verovatno su napunili ili šta god. Ali koliko je trajala euforija. Nikoli. Mjesec dana. Ma joko. A ne sada... znam da li bi da imaju rezultate, da li bilo drugačije. E pa to, ali to je traje već godinama. Nije to sad u ovih 10 utakmica došao po ceku, nego oni su na dnu. Pa šta, evo ja bih rekao, dobro, sad po ceku i to, ali šta je bilo prošle godine? Ajde da vidimo isto. Kad ste ispali iz opcija da dođete u šestom kolu, već je bilo kao jasno. Ali ne, stvarno, ali to je pitanje i za Euroligu, mislim, onda... Isto, da li želiš ti Asvel, da li želiš Albu, da li želiš ekipe koje, mislim, desit će se, ne znam, dobije, priča se da dobila Alba Barcelonu i onda posle toga, ne znam, nija opet veže 14 za redom poraza, može da se desi da dobiju neku, pa to nije Euroliga. Nije i odavno postoji taj segment koji se sada još više vidi, jer neko kad je dovoljno siguran da možda igra najbolje takmičenje, njegov zadatak je da obezbedi novac i ništa drugo. Dakle, on ne mora da konkuriše za nešto i odjednom su svi zadovoljni jer tog novca ima. Košarkaški to ne deluje prijatno. Pa jeste, da imaš ovakvu razliku ta dva tima je. Već godinom. I sad ti ne možeš ti svojim navijačima, vernim navijačima, koji će dolaziti i kad igraš protiv Tibingena ili kako se zove on. Tako, i tad sve mu prodaš nešto. Ali sad ne može i to traje iz godine u godinu, da želimo neki bar rezultat. I onda se vraćamo na ovo što smo otvorili veče sa CD-vitovi Kuzba, što smo i pričali u kolima i ono, u jednom trenutku ti ćeš izgubiti ljudi koji žele da ulažu u košarku. Jasne. Sad, ko je sada čovjek, mislim, koji pri tom CD-vita ne ulaže, sad što ti kažeš i to nisu mali novci. To je zadnjih koliko? To je zadnjih 15 godina. Da. To nisu mali, i u jednom trenutku želiš ono, ti 0-14 da imaš u ovakvom Eurokupu. I da se zadovoljuješ time da si dobio Partizan i Zvezdu. Ali to je onda sindrom Polzele, ne znam, ono mali, tako dobio, pa kao sad, nema veze, 6 mjeseci će Gradić da živi od te priče. Pa nije to, je li to poenta?
Ne, pazi, možda je ovaj, sve to deo nekog jačeg plana, kao da zavaraju da, trag u Evrokupu. Ne možemo, pa ne možemo, sad mi uopšte ne možemo da ukapiramo. Ali ovaj, vidite kako, to je bio plan, znači da počnemo sa Vulsima, preko CDVite, dođemo do Asala. I da završu. Da, ali samo za kraj, ima priča, za kraj. Ima priča ovog segmenta, da je Evroliga inicirala to da Parker uđe u klub i da se oni podignu i da dobiju šansu u Evroligi. Zato što sećate se perioda da Francuzi nisu imali ni jednog predstavnika u Euroligi, da. Pritom ne znam koliko se Monako gleda kao francuski okay. predstavnik zato što su oni. Tako da verujem da je tu bilo dogovora, možda ga neko nije zvao na telefon, nego je bilo kao i da sedamo da imamo kakav je plan. I sada ne možeš ti da si Euroliga iz nekog da kažem, ako si pošten, možeš kažeš, e, ajde, mi smo probali, ti nisi prošao, uložio si svoju lovu, ajde sad pošto to ne ide, ajde da te šutnemo. Kapiram da postoji neko poštovanje između njih kao, e, mi smo tebe zvali, ti si nama dao okay. šansu, sad si probao okay. nešto. Znaš. Ali vidio, ili ima 18 klubova sad, je li tako? I imaš neke najave, Dubai ne računam, da još uvijek proširaju. Mi ništa nije jasno. Ali kažemo, svi gađaju taj Lionse i Pariz, je li tako? Znači, to bi bio treći francuski klub. Da. Ako bi da, ako bi ostale... I kažeš, odjednom, i možda se pojavi neka Unikaha i možda se pojavi još jedan klub koji bi želeo da igra. Ima priča, Bešiktaš. Evo, Bešiktaš, je li tako? I to dođeš do 22. I ostaneš na 18 sledeće godine. I kažeš, ali dva će da se menjaju. Jer sad imaš iz čega da juriš taj neki kvalitet kako hoće. Pa zar ne bi to povećalo malo angažovanje svih? A šta ako jedan vlasnik, on ispane 17. vlasnik, jedan vlasnik Euroligi, jedan od tih 8 kluba, 10 kluba, koliko drži Euroligu. Jel možda ga da kažeš, sad ti, pošto ispo... Pa da, imalo bi smisla. Imalo bi, kako ne bi imalo smisla. Ne možda znaš... zatvoriš nešto i da kažeš, puj pike ne važi, nećemo više nikad da ga otvorimo ili ćemo da ga proširujemo. A da postoji bilo kakva konsekvenca, sigurno bi reagovali drugačije. Prosto ne bi mogli sebi dozvole ovo da igraju neobavezne utakmice. Ti imaš slogan, svaka utakmica je važna, u kom segmentu? Izašli na teren? Samo da. A čekaj, zamislite, sad generalno pričamo o Pariz, napravi, i sad ne može on odmah da napravi ekipu koja će tako da ode na Final Four odmah, prve sezone. I šta recimo, zamislite situaciju u dvorani u Bercyu, u Parizu ili bilo gde će se igrati? I sada kreće Pariz sa 4-12. Koliko će publike biti u Parizu? Ljudi, ako je u Villar, ne mogu da napune, koje ima tradiciju u košarkašu. U Parizu, u svako veče, odnosno utorkom ili četvrtkom, petkom, ti imaš jedno stotine stvari koje ne mora da bude sport. Jasno. Ti u Vileva, da kažem, Lion, ono, pa je, znači, to je košarkaška tradicija. A sve li je košarkaška tradicija? Sad zamislite u Parizu, kada krene li sad ovi izgubi se ono i sad ja. Pa koji se klubovi iz Francuske sećaš? To će biti kao u Ljubljanice, da vidite, pa kad gledaš ono i ima 123 navijača. Kojih se klubova sećaš iz onog perioda našeg? Nancy, Dijon, Šole, sve su to mali gradovi. Sve da, to imalo neku tradiciju i dešavalo se, ali može, dešavalo se da, nešto. Meni je ono, ali Ortez, ali dok dođeš do Poa, čoveče, ti si ono ispod Pirineja, pa to bre. Tako je. Ali igrati i kakvu je ekipu i kakve su generacije i kakvi igrači. Upravo to. Dakle, mala mesta su pravi. Nikad nije Pariz imao sem Racinga, ono jedan period. Pa to, Boža Maljkovi, kada je došlo, ali to je trajalo godinu dana i to, mislim... A ste kačili ono Foire, Risaše, Rigodo, ta ekipa, to je ta, na domaći igrači. Ja sam s Partizanom... I to je bila izuzetno važno, dobili smo oba puta Orteza, ali ta upoje bila nam je od velikog značaja da bi otišli, smo sa tom pobedom bili drugi u grupi iza FS Pilsena, ali igro Rigodo, igro Foire, onaj i ekipa, mislim, i sa dva dobra stranca, to je... Jeste. Ona strma i ono, to je nevjerovatno. I Kanta košio, tako beše, bili su košio. I ono je pravo, oni su uvek bili, tamo smo igrali sa drugačijim loptom. Znači, u ono vreme mi igramo sa Moltenkama, a tamo su se ove... Već igrao nešto drugo. Što se zove, igra NBA. Sam istao muziku. Spalding. Koja je, ljudi, za pola kila lakša. Pa to ne mogu da... Meni je problem, bio sam imao frku, tamo, uvijek kad sam na bacanjima, da ono... ne prebaciš. I uvijek sam išao metar, ono, pola metra dalje, da ne bi ono prebacivo i ono... Toliko sam nekako mi, toliko lagana lopta kad pređeš Molten, sad da ne pričam, ono je tigar i ono. Da. Teg 11 i 12 kad smo preživali. Pošto ovi ljudi ovde prete, da ako nastavimo da pričamo o Asalu, da će da biju,
da ove i da dolaze ovde sa onim bakljama. Ajmo onda o Parizu. Ne pomenemo još malo Pariza. Samo sam još nešto htio znači, ima dosta mazohista žele ovaj da pričaju o Partizanu i Zvezdi. Jeste. Izbegavamo, kao što vidite, izbegavamo to, ali neuspešno. Gandil, ja kad gledam onu kameru, sam blesan, tamo ona kamera mi neko ne dole. U koju kameru kad se oblačem publici, gdje da gledam ja? U onu tamo. Tu, dobro, već. Ja tačno sam provalio, ona moja. To je ta. I možeš u nju da gledaš sve vreme. Ne smetaš ništa. Mićo, kažeš da si gledao studio sport kluba Kuzma je ovdje u nekoliko navrata, u nekoliko desetina navrata pričao o tome kako više nije na sport klubu, šta, kako je drugačije, kako ima to i dobre i loše strane. Kako se ti osjećaš sada? Nakon dugo godina ti si radio... Ali ja sam te pitan, Kuzmo, nikako da ga uvotim, ti nisi stvarno na sport klubu. Čekaj, sam od nedavno. A od nedavno, tražim te, ono, i nisam te... On je nov, da si uspio da ga uhvatiš, znaš. Iskreno mi je sjajno, majke mi, ovaj, i sada nešto... Jel te radi ovo novo? Pa, mislim, sada radim slično, odnosno da kažem isto kao što sam radio s tim da to nije u stvari televizija, snima se, ali to ide preko na portalu i to, a i sada sam počeo da radim ovo što vi radite već sjajno godinama i super, i onako baš onako, evo Kuzma je sad bio pre neki dan, odnosno ne pre neki dan nego juče, i stvarno se dobro osjećam, mislim iskreno i ono, ne mogu da kažem da sad nešto žalim, ono, mislim, nema šta da žalim, tako da, ali sa druge strane i sad gledajući kad poredim i sad nešto i kad sad nekad uvatim, nemam puno ni vremena da uvatim, pošto u slično vreme, tako, isto nekad uvatim i onda pomislim, eto, rekao, gde smo bili, šta smo radili, bilo sjajno, dobro, bilo dobro, ali da sad ne počnemo da lajem. Dobre. Da lajem. Da, i 18 pojena Perisa Lija u trojećoj četini. Ali slovo generalno, hvala mu je. Hvala mu je. Ako uzmaju. Ide sve dalje. Otvorio nam oči. Mislim da je bilo lepo i zaista je dobro, kao ono, bio lep deo. Ti si još duže, ja sam još duže, ali stvarno su... Moj brak je kraće traje. Sad će Kuzma to da spakuje, ti si odvoj, sad će on to da spakuje, viš kako Kuzma spakuje. Ne, ali možda jedan od... Ne, čekam da on da pukne jedan. Možda... Neće još, to se neće desiti. Ja mogu, ako hoćeš da krenem, ja mogu, mislim da to bilo, mislim da je tu bilo još mnogo prostora. To je moje mišljenje. Dobro, naravno je bilo. I onda se to dešava možda sada, kad nismo tamo. Ali ono što mi je ostalo zaista onako... Jer posmatram to, na primjer, kroz naše kolege, Final Four kad smo radili, pa kad smo zajedno, pa kad pričamo, a Ilija toliko voli te košarkaške priče i nije nametljiv, neće on sada, znaš, da, ali on stvarno kao dečak sluša i oduševljenje što je tu, tako da je ta atmosfera tih dana bila potpuno fenomenalna. Čekaj, šta ste te pitam, jesi ti bio kao vas? Nisam. A nisi? Pa ne, dobro, nisam nija bio. Nije mogao. A nisi mogao. Bio? A nije, radili da. Smo podcast. Da. Pa mislim, bilo glupo, ja kao bivši igrač Žalgirisa idem u Kaunas. Mislim, to je realno... I šta kao, poznaješ Sabonisa? Da, kao, još igrao sa Sabonisom. I kao možda središ neki intervju? Pa nešto bih govotio možda. Da sad da ga vatimo da će Sabonis dođu u podcast. Da, ja e, sad će oko njega, prvo oko njega. Mislim da bi otišli na Boršč odmah. Nego baš te pitam, ako mu sjetim, mislimo vremena. Pa ne, spominješ sjajni Final Four, ali taj Kaunas... Taj ništa, tu smo preskočili. Ali dobro, realno, nismo bili spremni za Kaunas. Da, falilo je malo. Falilo, nismo se dovoljno potrudili Dobro, ali kapiram da je bilo mnogo... Imaš još ne? Ne, ništa, to je to. Kapiram da je bilo mnogo teže da je Partizan prošao na Final Four. Mislim da bi onda... Ne, ja bi onda 101% išao. To je ono kako kao, god, znaš, kad pita mali Ćalete, tato, ćemo da idemo, kad idemo na more, pa kažeš, 60% idemo, 100% ne idemo. tako da je na 2-2 i ono na plus 16. Otišao bi taman, a? Razmišljam, šta treba da se desi da pakuješ gaće za 3 dana. Da ne vidim Arvidasa. Šta može da se desi kad ono desi? Tražiš na Viberu, da li je to njegov broj? Najjače mi je bilo kad sam ja dobio informaciju od Marka i ono kad smo radili to, kaže, samo da, kaže, ako dobijemo, kaže, idemo na Frankfurt. A moj kaže, stvarno. Rekao, ako kao fazon, idemo, ako ne, pa znaš, i sad da ne, aha, dobro. A je rekao da i to vidim, baš bih volio da vidim i to. I video sam. I video sam, nedostaje Marko.
Nedostaje Marko, je dobro, on je Marko je momak Marko prolik. Je sjajan, tako da. Mare, nije stvarno smeo, ja sam rekao, spominješ tamo protiv Baskonije, kad je igrao Partizan, pa nešto bivši igrao, pa ovaj je rekao, pa čekaj, ti stvarno, znaš ti da sam ja igrao u Baskoniju, znaš on, znaš, pa malo mu bilo, nije ja, se setio. Ne, meni. Nisi ti igrao za Baskoniju, ti si igrao za keramiku. A da u keramiku, ali toga je znaš. Ali zove izvini, Marko, sada. Izvini, Mare. 3000 ljudi u live-u, hvala Desimiru Todoroviću na donaciji. Momci, od čega i odakle i kako mi da počnemo ovo? Izbjegavali smo ovo pola sata, ali piti ovde, pitali smo mi pa idemo od 18.30. Misliš da je ta, da prođemo pa, tu muku? Realno. Ali stvarno razmišljam kojim navijačima je teže, u smislu da je zaista Partizan izgubio na način da je vodio 17, u jednom trenutku izgubio 19, pa na kraju izgubio 15, a Zvezda protiv Asvela da primi stotku. Dakle, ne znam zaista kome je teže. Možda je Partizanovim navijačima da je nama lakše, u smislu da i dalje imamo, da kažem, skor koji nije toliko strašan. Tako je. Ali, dobro, ali kada se pogleda, da kažem, kvalitet tima kao što je Fenerbahče, koji igra sve bolje i bolje i koji, ne znam, uvek najbolje partije pruža protiv Partizana. Nevjerojatno i ovde u areni je odigrao sjajno. I sada, ali kad pogledaš, plus 17, minus 19 za 25 yes. minuta, to je 36 poena. Možda čak i manje 25 minuta. Možda ima, ja sam nešto računao onako na brzinu u glavi, ali 24-5, to je znači plus, tačno sam i zapamtio, 19-36 je bilo, a ovo je bilo nešto plus 19. 85-66, pamtim ja, mene bole te brojeve. Da. Tako da, naravno da boli, naravno kada u jednom, stvarno je delovalo to sjajno, Partizan je odigrao nikad bolje, kažem, na poluvremenu sam isto radim, između ostalog i studio na poluvremenu, to na sport klubu nije bilo, i ja sam rekao, tih 12-13 minuta koliko je, Partizan nije ni prošle sezone odigrao tu, ja kažem, aj protiv Real Madrida imao je ali tako a i čitao poluvreme, i na kraju i Fener se vratio, i Fener je odigrao dobro isto poluvreme, gubio je samo što je mala razlika, na kraju 5 poena je bilo, nisu uspeli da materializuju, realno je to bila dvocifrena, onako kad toliko si bio bolje, ali kao što sam govorio i kad smo gubili dosta utakmice na poluvremenu, da se utakmice igra 40 minuta, tako i sad ovo, samo obrnuto, vodili smo, izgubili na kraju, i pritom u drugom poluvremenu je su nas počistili s terena i stvarno postoje samo jedan tim i samo smo se, što kaže, ugasili. 11. minut i 17 razlike je jako teško održati. Dakle, igra se na gostujućem terenu, ne igraš pred svojom publikom, mnogo ljudi je poslalo gotovo, kažem, ljudi sačekajte, dobro, stvarno, da. Jako teško. Pogotovo što je preciznost Partizanovih akcija, a svodilo se ipak na Kabokla i Panter. Tako je, od prvih... Oni su odigrali zaista simultanku, tako? Da. Znači, Kaboklo, prvih 11 nešto. 11, ovo je 7. Ovo je dao 12 u poluvremenu. Od prvih 20 je dao 11, 7 i neko, 18, i naneli ono kontru. Tako, ne, u kontru, ono lagano neko. Znači, prvih 20 poena su ti dva igrača dali. Upravo to, i sad ti koliko god da igraš to tako, tu mora dođe do izmena, mora dođe do nekih promena, dolazilo je. Mislim da je još jedan vrlo bitan faktor za pad igre je ipak Ledej koji je van forme potpuno. Da, i to ne sve se da je bio onako loših njegovih 60 sekundi. Da. Bam, ništa, ničega. Da. Ništa, totalno je varijalno. Tako da, čim se to promenilo? Čim se to promenilo? Jer ipak je on startovao sa klupe i verovatno je logično zašto je startovao sa klupe, međutim izgubilo se to nešto što ipak kada Dožer sebi dozvoli da napravi dva faula, i sebe sam izbaci iz igre u nekom momentu, nemaš ti više raspoloženih igrača toliko. I onda je neminovno, tako, i onda je neminovno da to padne. Ali da se baš preokrene, da, toliki preokrene. Toliko, to je ipak... Jednom si rekao, i sad će ovde zvezdaši da me napadnu sigurno, ali rekao si jednom to, pamtim, evo sad ću ostrašćeno. Sad ću ja ostrašćeno. Mislim da su sudije uradile Partizanu Medveđu uslugu sa onim u završnici prvog poluvremena. Pa da, to sam ja pričao na poluvremenu. Da, će sad biti totalno promena. Dakle, ti si znao, i pritom ulazi maskota, pravi se show, i pritom onda ide poluvreme gde će naravno Skivčić da kaže, evo, kradu nas, ajde sada do ova, ne znam kako Obradović da motiviše svoje. Dakle, znalo se da će Fenerbahče da otvori drugo poluvreme furiozno i da će možda neke sudijske odluke da budu kompenzacija. Dakle, da ona tehnička i onaj jedan poen Pantera u praksi ne znači ništa, jel tačno, mnogo je takvih utakmica. Pa i da je dao, ništa nije, on je promašio, ali
I onda na kraju kad pogledaš onaj, iako sad naravno sudije, to kad smešno bi bilo sad da pričamo da je to, ali tako je. To je domaći teren, ja sam pričao, sada Partizan mora da se adaptira. Da li će sudije pustiti tuču, da li će sudije pustiti oštriju igru, čekaće igrača Partizana ili Željka Obradovića da vrati tu jednu tehničku, gdje je u tom trenutku bilo 2-0 za Fener, tako? Jeste, i to je svesno uradio. Svesno i dobro, ono, tako da... I onda se desi neki u trenucima kada se lomi, svi znamo ono da nekada da je u košarci jedna lopta, dve lopte, ali te ne ti pomogne, odluči utakmicu. Ono kada u jednom trenutku Madar uzima kao živu loptu Dožeru kod naše klupe, ali te nispe Željka, yes. Kada levom rukom ga udara u grudi. A kad znači, izlazi u ovdje, da. Ne, da, odlazi, da, i sada Gudurić, sudija koji... Ne. Ili Gudurić, bravo. Ne Madar, Gudurić. I onda u tom trenutku sada ti nije jasno kakav je kriterijum sudija. Pritom svaki kontakt sa rukama i apsolutno je svaki faul bio i Kaminskog i Kabokla i Jalen Smitha kada jedan na jedan kada ideš rukama to se sudi. Yes, i sad u jednom trenutku ne sudiš to odmah vidiš, pritom sudija je na 32 cm. Da. A Obradović da, ne bude sada zašto, kako... u tom trenutku, čak mislim da bi ono u tom trenutku ja sam očekivao da će Željko da ono i da dobije možda i on tehničku, pa nek se digne ono frka. Ali ja kažem, to je nekada i ne vidimo kada je takvo slično suđenje kad smo mi domaćini, odnosno i Partizan i Crna Zvezda, da pred 20.000 ljudi nije lako ni sudijama, al tako. Da. Ali to je domaćinstvo, to je domaći teren i oni su napravili, pritom do tog trenutka je nije bilo nekog navijanja, to je sporadično kad neko da... Ništa, tačno su tada skočili. Ono, i onda je svaka odluka bila zvižduk, svako prenošenje lopte, svako jest. Tako digla se, što vi kažete, ono, maskota koja je ušla na teren i ono, sad, kažem, da uđe u Beogradu ovde, maskot ili da uđe od onog prvog reda, ušla su šestorica su ušli u teren. Jest. Da nešto kažu. Ali vidi, tu blagi nervni slom doživljava ovaj Motli. Isto kao i na utakmici protiv Zvezde. Znači u seriji pravi faulove da. I u toj nervozi, on se buni apsolutno na svaku odluku i u toj nervozi podiže publiku. I publika tada reaguje, kreću i naravno da je očekivati da će promeniti kriterijum i to se desi. Pa dobro, promenili, ali opet da se vratimo, ono, kada je dao tri trojke vezane ovaj ma jeste, nije, čovjek. Nije se branilo kako treba. Ne? Naravno, i on je, ja kažem, i računao sam i pogledao statistiku tokom meča. Sad, nagradno pitanje, da li znate koliko zajedno, akumulativno su, imaju prosek u Euroligi Sestina i Dorsi. Zajedno? Da. U procena trojki? Ne. Broj poena. Broj poena. Manje od 10. Ne, imaju 11. 11. Da li su večeras 38? Sam rekao za Sestinu juče, sam ovde pričao. 5 šestina, ja ga zovem 5 šestina. Znači 24 i 14, 38, yes. Oni su dali sad. Pa valjda ovaj dao 4 trojke ukupno. Da, Sestina. Ne, četiri. I dao je još nešto, 5-4. 4 trojke je dao u Euroligi do sada. Da. A i ono kad je izašlo karijer, 6 poena. I sad dobro, ali pogodio onu jednu, ono je Reggie Miller trojka, ona kod naše, kad je na skok odbrambenog igrača ko kap, ono, aj sad to je kapun samopouzdanja. Tako je. Onda Dorsey koji zadnje tri utakmice vezane u 7 dana je odigrao tri utakmice, mislim da je dao 98% poena u ovih 7 dana. Protiv Makabija je dao nešto 25-6 poena, 24, pa je sad u turskom prvenstvu sa dva promaša isto dao 25-6 i sad 20, či da je u ozbiljnoj seriji. Da. Ali, kada pogledaš i sad sve to statistika, pripremaš utakmicu, dva igrača su doprinosila sa 11 poena. Ova je 1,9 Sestina sam pogledao, a ova je 9,7, 8, 10, 11 krija, recimo. I sada ti daju 34. To je 38. E, da je 34. Pa to je razlika 27. Znaš koliko bi Partizan pobedio da su dali svoj prosek? 8. Digao ga je Jaškivić, baš se vidi da je kod njega znači, proigrao i da ima poverenja. Između Dorsija i Tudisa navodno postoje nešto što datira iz reprezentacije neki problemi, tako da vidi se i kod njega kako je slobodniji, kako je sigurniji u šutu, ali baš ovako... Da, ali nekoliko puta Partizan, bekovi su u preuzimanju, znači kaže se preuzimanju, tri puta su ostali na jednom igraču dvojica. Jeste. Jedno od toga je Dorsi, jedan je, ne znam ko je dalje, Gudurić bio ili nešto. Neverovatno, nisi kad pogledaš, stvarno to su neke stvari koje ti nemaš odgovor na to pitanje, sad neko će da ne imenujem na konferenciju na štampu da kaže šta je sa tvojim igračima i to.
Bogdan KG donira, hvala puno Bogdane, ali Miću, sam si pokrenuo ovo pitanje, pominješ Reggie Millera. Šta je rekao Željko Bradoviću na olimpijskim igrama, bio si prvi do Željka tamo i šta se tu desilo? Objasni nam. Ili možda možeš čitati to? Ne, pa tu je Kića napravio, Kića je gađao loptom Reggie. Ozbiljno? Da, nije Kakva Željko ništa. Kakva ekskluziva, a? Da, Kića je ovaj. Šta je gađao loptom Reggie? Mislim da je vratio malo, ali gađao, ali nije ono klasično sada, ne znam, ono nam nego je nešto bacio loptu ka njemu, da li ga pogodio u rame, da li tu. Pa krenuo Željka. I on krenuo je tu ka tom, nije na Željka, ali je Željko tu bio, nije na Željka, to je na i sad se tu svi ustali i sad nas je bilo šestoro, sedmoro, četvoro, daš ono. Tako da je tu je Kića. Tad se baš timski odreagovalo. Da, to je Kića, Kića se prisetio svojih igračkih dana. Što kaže, kada ga navučem, kaže, na lakat i bude koši faul. Znači, Kić ima nešto sa Reggie Millerom nerešeno. To je bilo i Reggie se onda je tu došao pa prišao i Barkley i onda se to onda je krenulo. Ali ne, Kić je tu zakupo. A danas su Reggie i Barkley sve kolege. Da, sad je to stoji. Da. I super im stoji, mislim, stvarno. Yes, ono, ne Barkley kida. Ali najjače izjava, dobro, to smo i nekoliko puta ovde i u podcastu rekli, stvarno, sad kako se brane, odnosno kako se štite šuteri. Da. Reggie, i to je apsolutno, znači 101%, on bi, kaže, ja bi sad dao 50 po utakmici, da tako štite šutere, pa setite se protiv New Yorka i ono kada Starks i ekipa, kad izađe zbog, pa tamo osim udarca u stomak, ništa se drugo nije sudilo. Jest. Mislim da se ne lažemo. Reggie u šomu, u cilindar. Više ne znaš ni šta je. Da. Ajde mi neko objasni cilindar. Reggie cilindar je manji nego drugi. Znaš kako je tanak. Ali šalno stranu ono u Madison Square Gardenu, dakle ono kad je pokazivao Spike Lee i posle kada je doneo produžetak sa dve trojke za dve sekunde. Zaista Reggie ali posle. Realno, kada sada pričam pored Chicago, Jordan i one legendane, ja sam obožavao protiv Phoenixa kad su igrali, to je bio, ali New York, Indiana, to je bio spektakl. Baš tako. Znači, i najveće tenzije su na toj, znači tu nema... Spike Lee zakuo i među njih. Ali posle ovaj, ne znam da li se sećaš da li uopšte, znaš, da nakon te najveće drame, da ih je ovaj zvao u late night show, zvao je Spike Lee i onda dolazi Reggie Miller sa dresom ili obrnutom, tako da su ih ovaj, onda su se izgrlili i ovaj, bilo je okej. Ljudi, idemo sa Partizanom naravno dalje. Mićo, nekako iz ugla nekoga ko možda da kažem onako je samo gledao meč i nije ni košarkaški mnogo zainteresovan, deluje da je Partizan stvarno na početku sve pogađao, da je posle jednostavno stalo i da je Fenerbahče počeo da pogađa. Ali u situaciji kada napraviš 19 razlike, koje su tvoje oružja da to zadržiš? Da li menjaš ritam utakmice, da li sam hoćeš da prekineš sada, da se ispucaš, da vidiš dokle će da ide, ili jednostavno pokušavaš da uradiš nešto dodatno? Pa dobro, ne može, nije ovo sad, ja kažem, pritom, nije Partizan samo pogađao, igrao je jako pametno, racionalno, imao je 9 asistencija na poluvremenu, završio 11. Znači, vratile se na ovo, dve asistencije, mislim ti sa dve asistencije nemaš šta da tražiš, uopšte, ne u Evroli, postoji, znači. I sve se svodi onda na 1-1. U prvom poluvremenu daleko bolje lopta išla, čak smo i promašili 2-3 otvorena šuta. Jalen Smith, sećam se, trojka kod naše klupe, lede je 2 puta, imao 2 otvorena šuta, to je sve bio timski šut. I nije to bilo iz 1-1, sad Panter koji zida ili Dožer i ništa se ne dešava. Tako da bilo je, spuštali smo i pametno ono, pa 2 puta, ne znam, Kaminski, ono, bez spuštanja dole pametno, odmah 2 zicera imalo asistencije, tako da je to sve delovalo. Mi smo stvarno napadački odigrali izvanredno. 47 poena, 6 poena na poluvremenu u Istanbulu, mislim, šta ćeš više? Sad, naravno, posle 33 ili 35, koliko je bilo prve četvrtine, sad neko će kaže, pa dobro, zašto nismo dali 66? 31. Zašto ne? Da. 31 ili 33? 31. 31. Tako da... ono, a sad, šta je to kad ti na plus 17, kako zadržati? Pritom nije to, košarka nije fudbal. Ti 17 razlike u prevodu na fudbal, to je 1,5-0, 2-0, koliko? Jel 20 razlike, 2-0, 10-1-0, kako bi to rekao? Ajde. I sad ti drugačije, ti možda se povučeš, pa igraš odbranu, pa ispucaš, pa čekaš kontru. Ti u košarci nema, ovako na 24 sekunde, ovako brzo ritam, tebi 17 razlike, ako prestaneš da igraš, ti možda uđeš u problem. Ako oni počinju da pogađaju, jedina odbrana je da ti toliko dobro igraš odbranu
i da oni i maše i gube lopte, pa ti nisi dobro napadu i onda zadržiš. Da, tako da, ne, jednostavno ne znam šta, što kaže sad, šta je razlog, zašto je Partizan totalno stao, da li... I to nije stao sad, nije to prvi minut treće četvrtine. Ti si na minut do kraja, na dva minuta do kraja imao ili dva i po, plus četiri. Da. I od tog trenutka kreće ona se, ja mislim da Partizan sedam minuta ili... Jeste. Nije dao koš. Do pet minuta sredinom zadnječe i prva, ja mislim da je sedam minuta kad se šest, ukupno, sedam, da, ukupno. I sad tako, kad ti ne daš koš sedam minuta, oni su otvorili sa tri trojke zadnju četvrtinu i to je bio kraj. Nadam. Jedna, druga, treća, sa plus četiri na plus 13, to je, čim je na 10 razlike, ja sam rekao, ovo je gotovo, jel ti kada sa minus 17, ono, naravno, nemaš, e sad, više, neko će kaže, pa i Zvezda je gubila 10, da, ali nikad nije vodila, nije ni u tom, do tog trenutka nije bila i u nekoj prednosti, ti kada nije, su, nije takvih amplitude bilo, da. Znaš, ideš, a ovako kad vodiš 17, kad ti u glavi vodio sam 17, 15, 10, 12, 13. A ono ide na izbor. A ono na izbor, ti je jedno minus 10. Ima nešto sa čim ne može da se poredi vreme kada ste vi igrali, ali to je recimo način na koji je Kaboklo otvorio meč sa tri trojke, centar koji igra na poziciji petice. Ja ne mogu da zamislim da u vaše vreme Topalović, Buli, Stanojević... Buli još i mogao, ali ovi ostali... Da, da šutne tri puta, može, da šutne baš tri puta, da. Ne sjećam se. Ali recimo, to je sad ajde, ala, da staviš Topića na peticu. Da. I onda neko usmeravanje i tako i dole budu stalno sam. Da. A šta to konkretno otvore ekipi? Znači sad kada ti centar, kada centar tako otvori utakmicu? To da jednu ozbiljnu širinu. Ali imaš jedna druga stvar koju ne mogu da kažem da sam baš obožavao. Kaboklo je postigao sve poene u jednom momentu. I faktički jedini čovjek koji uputio šut na koš 2-3 minuta. Dobro je čitati to, dobro je to kažnjavati. Međutim, mora da bude raznovrsnije da se što pre neko ubaci u igru. I to donosi prednost Partizanu u momentu kada Panter se uključuje u igru, pa ne daje ni jedan koš za tri, nego kreće sve na prodor, čita sve to. Međutim, izlaza Kabokla, činjenica da mora da izađe, je potpuno poremetio, jer nema tog igrača koji to u tom trenutku može da zameni. A naudilo je Feneru, jer nisu imali baš neku naročitu odbranu od toga. Pritom je Kaboklo bio odlični u odbrani. Kad pogodi tri trojke, oni apsolutno moraju da menjaju odbranu. Oni su usmeravali. Tako je, i na pick and rollu je centar pratio beka i Kaboklo se samo otvori, on je tri puta bio sam. Znači, nema više, sad publika će već na četvrtu već eksplodira, čekaj, o čemu se radi, imamo trenera. Ti onda krećeš plan B. Plan B više nije taj plan A koji si ti planirao i to su neke stvari koje ti odmah automatski, to je kao neko stane na zonu, ti dva napada, daš dva šuta, istog sekunda se vraća čovjek, nema više zona na zonu, kao zona, pa ajde da iskoristimo da... E sad, to je ovo što rekao širina reketa, oni su morali da pre svega menjaju odbranu od pick and rolla. E, ovo što je kuzao, onda tri brza faula kada otišu, oni su im posle imali više razloga. Tako da, ono, ali stvarno deluje, ja kažem, toliko, sa tolikim samopouzdanjem se digne. On, i tako i treba. Da, da. I sad, dobra stvar je što je imao... igrače u Jalenu Smithu koji ima svoju jednu seriju, ona jako ona teška trojka koja je ušla u tom trenutku, pa neki iznuđeni koš i faul, jel tako iskusno ono, uđe Trifa, koji je izuzetno, jel tako, otvori trojka-dvojka, da. Trojka-dvojka, pa i ona je, kažem, ona trojka, recimo, da uša što je treba. Znaš, sam je sve, potpuno bio. Sam potpuno. A to je timski, ja kažem, to je sve prvo poluvreme. To je sve prvo poluvreme. Oni su ono što je nezgodno i ono što niko ne voli, tri puta su nam vraćali trojku sa košem, koš faul nešto i ono. I sve to deluje kao sa 17 na 14, sa 14 na 11, pa kao eto. A baš su nam lako. Dorsi jednom koši faul i ne znam dalje i Gudurić. Ali ni jednom, znači nismo iskoristili, nismo tad bili u bonusu. I ono što je najvažnije u drugom poluvremenu, ono što Željko potencira i da nauči ekipu i sve to kako se koriste faulovi. Ekipa Fenerbahče je znači imala ono pokaznu vežbu kako se koriste faulovi. Znači drugo poluvreme je bila pokazna vežba kako se koriste faulovi. Nema koš. Tako je. A Partizan je, ako se sećate, prima Motli loptu ispod koša, Andjušić je na njemu, mi imamo dva faula. A odmah brz, on nije išao odmah, on je gradio. Znači, brz faul, lopta sa strane.
Andjušić pravi u trenutku posle sekund i po kada je on digao ovde i dva bacanja. Besno Željko u tom trenutku tačno sve. Ali to su neverovatno, mislim, to je stvarno ono neke stvari, ono ti imaš dva faula. Još da daš i tek onda ulaziš. A imaš do tada koji ha. A to je minut i po dva, to je mi smo tadna u egalu. Jeste. Oni su nas stigli ili dva koša čak vodi, to je sve, znači još uvek se ima da se igra. A to sam baš rekao posle utakmice, znači čas što kažeš, ono, pokazna vežba, kako se koriste faulovi do bonusa. Šta im je delovalo da je bila zamisao Partizana danas u smislu nekih, da kažem, konkretnih stvari? Meni je delovalo da se rizikovao sa pravom taj Kalatesov šut za tri. Da su ga puštali i delo mi da je bila želja da se Motli stvarno što pre ubaci u problem sa faulovima, s tim što je on sam inače upao u nervozu. Ste vidjeli još nešto što je, da kažem, bilo tako očigledno da je dogovoreno i da su počeli s projedom? Ali je Kalates dva puta položio kao na zagrevanje. Jest. To znači neke stvari nisi ispoštovao. Kako ti možeš da... I onda dva, tri puta u rotaciji ti ideš na Kalatesa. Da, da. Dao je ono jednu trojku. I šta je? Posle toga promašio 2-3. Pa ne može, nek šutne 15. Nek šutne 15. Da, to provocira. Ne može da te pobedi. Ali, na primjer, ja mislim da Vukčević ispada iz igre istog momenta kada prima Partizan trojku, valjda, ili dve. Jer ja mislim da jedini zadatak koji mu je bio da ovaj ne šutne. Dakle, uopšte nije važno šta da ćeš napraviti faul. Samo je bitno da ovaj ne uđe u seriju, on ulazi u seriju. I ti tako kad pogledaš kako su igrači otvorili utakmicu, a pogotovo on koji igra van svih nekih pravila, i vrlo dobro je posle, u drugom poluvremenu naročito, je Fener koristio tu ne samo razliku u visini, nego su gađali igrače koji su u problemu sa faulovima. I to su ili prodorom ili ovako. I to ti je sastavni deo strategije. Prosto gađaš nekoga koga hoćeš da eliminiš. I odmah i Partizan je vidio to i odmah su bacili u nervozu. Potpuno kreće nervoza na obe strane. Zašto to ovaj seče u svakom trenutku. Ali ono što meni se čini da igrač koji je najveći krivac za ovaj, za preokret i za, da kažem, ubijanje momentuma Partizana, to je Ledej, koji, kažem, u 60 sekundi, možda i manje, nije napravio toliko gluposti, ja se nećem ukupno od kada igre. To se ne može, sećamo se, dakle, on ide na prodor koji nema nikakvog smisla, onda Sistini, to ne bio prvi pas na 45 stepeni, on uopšte nije bio tu, i pritom onako ležano kao podiže ruku, ne verujem da bila ideja da provocira njegov šut, zato što ovaj ako nešto može, možda pogodi trojku. I onda se on na drugoj strani vadi tako što će onda šutnu u petoj sekundi tamo sa 7,5 metara na onih levi 45 stepeni, kao onda vadi trojku, loptu udara u obruč, ide u aut. Tako da ne pamtim njega da je general imao, i sad ne mogu da kažem da je to zbog zato što dugo nije bio na terenu. On je odstavio koliko? Venelje. Da, dakle, nije Petro, ali da se vidi da je, sad on... da je totalno nespreman. A nešto, kako je otvorio, a tad smo mi bili u ozbiljnoj prednosti, Sestina se upisao tako na dobru odbranu Partizana, da mu iznad, uzima Sestina, znači apsolutno kao na treningu iznad, i tako je dao dvojku, odmah u sledećem napadu trojku. Trojku. On maši trojku brzu, odnosno jednu bila otvorena, pa onda kreće onaj prodor, a neće, a trebao je pas tako da ide. Je videlo se. Apsolutno pas. I ono, ne znam da ste primetili, kad je šutno onu trojku, ono, Željko je prijavio izmenu. Da. Trifa je bio... Što je kliznula niz obruča. Da. Ali je šutno, neću kao, video je, mislim... Video izmeno, je već da se vadi, a? Pa ne, to je i ako da trojku, ove će vraći, što je normalno. Ako bi dao trojku, ono, ali to nije ono što želi to redko, tako. To redko ovaj upali. Ali vidiš, stalno pričamo o tome kako Tristan strada kada jednom ispadnu odbrani ili ako se vidi nešto što je, da kažem, njegova rupa koju protivnik koristi. Tristan je počeo meč, odigrao 2 minuta i zakucan za klupu. Ledej posle toga ne da se vratio, nego Ledej Rovi to odigrao 26 minuta. Jeste li ideš na to neko iskustvo, na nešto što on... Naravno, da naravno, ali kažem... Se ne lažemo, on ne možda li minišeš sve. U ovom trenutku, njegova pozicija i kako igra i koliko zavisi, mi nemamo alternativu ne, za Ledeja. Ne, apsolutno, ali kažem, čini mi se da mu ne odgovara dobro, inače da ulazi sa klupe. Čini mi se da njemu to unosi samu nervozu. Dakle, on kad god ulazi sa klupe, ja ga ne pamtim, osim, ne znam, Cibone i takve situacije, ali čini mi se da to njega odmah ubaci u nervozu i da nije totalno svoj. Prvo poluvreme bi bilo, rekli bi, ja bi iskoristio reč, idealna igra Partizana, da je Ledej dao neki svoj doprinos. Ne sad da kada je dao 15 poena, pa mi vodimo 50. Da, ne ono 50. Sve što je pogodio, ne što je šutno. Nego samo da je nešto. Uradio ono što radi, pa postoji se faul napadu, pa ono, pa asistencija, pa razigra, pa trojka. Bez tog učinka, tako, da, bez tog učinka, potpuno. Jer su svi bili razigrani. Partizan je imao 5-6 razigranih igrača. Za prvo poluvreme, to gde ćeš više od toga, nema ni Real Madrid. Falio je to, ali on ove sezone, ne znam da li ste to primetili, on ni jedno prvo poluvreme nije odigrao dobro.
ne da nije odigrao dobro, nego ispod svakog prosjeka. I onda je u drugom poluvremenu, svako drugo poluvreme, većinom, pogotovo... Zalede, jeste, da. Imao je ono, i ono poluvreme 2 pa 14. Jasne. Ma ne, ne, ali takvih ima 6 utakmica. I u kontinuitetu, i upravo sad ja kad kažem da, evo, navikli smo, Ledej, ajmo da vidimo drugo poluvreme. Da, da. Tako da, ovaj, on je apsolutno falio, ali onda u drugom poluvremenu je bilo, kažem, totalno, ovaj, bez ikakve kreacije. Toliko smo igrali sa driblingom, toliko samo je jedan na jedan isključivo i sad naravno ne može ti šutevi, onda je par, ne, onda je Panter, Panter je forsirao baš preterano, ovaj, u odbrani se čuvao ono 2-3 puta, on mogu da napravi faul, nije napravio faul, ovaj, tako da ne znam, onaj, to u drugom problemu stvarno nije ona igra i nije ličilo nije na ono što žele. Tako je, nije, naravno. Nije. I ti ne možeš sa ovakvom igrom da očekuješ da ćeš napraviti neki break, a sada idu, više nema laki gostovanja, tako? Ima, biće Berlin. Ni to nije lako. Ali ajde, ali hoću kažem, ovaj, ti ćeš morati sad svaku utakmicu i ne može, nije dovoljno jedno poluvreme da bi se... Da bi nešto povedio. Tražio. E, a vidi sad ovo, gledao sam statistiku i to mi upalo u oko u drugom poluvremenu. Pa sam sad zato bacio pogled. Pričaš o Kaboklu. Koliko je šutirao trojke do kraja? Još jedan. On ima samo još jedan šut. I to je, znaš, kad je bila gotova utakmica. Da, ono s levih tamo. Prosto, ja se slažem da je tu bila izmena, pa je on izašao, pa je ušao... Dobro, ali oni su promenili, nisu oni više osmeravali, nije mogao ni da bude ono... Tako je, a mora da nađe neko drugo rješenje, je dobar i ispod koša, on je mora negde da se pojavi, ne možeš ti sad da završiš utakmicu u tom. Ali, ne znam da li ste primetili da preterana nervoza od strane Kaboku. Jeste. Aj, ne vidim razloga, ušao je preteranu nervozu, ovaj... Čak je bio na granici, ono u jednom trenutku sam mislio i tehničko će bespotrebno, ovaj. Nema on, pritom igrač koji je se vrhunski adaptirao i igra jako dobro, niko nije očekivao da te on u tom... I, znači, a ti nemaš, ti nula razloga, minus imaš razloga da, ovaj, da budeš nervozan, dalje jednostavno tuticano njega, neki očekivao faul, ovo ono, i onda kad krene, pa je onda vezao ona dva bacanja, iako već u tom trenutku je su kola krenula nizbrdo. Ali da mu stanemo odbrnu, nije on bio u takvoj situaciji ranije. Za njega je sve ovo novo. Dakle, on nikada nije igrao Evroligu. Dakle, za njega ovo sve to. Dakle, i sudijski kriterijum i sve. Za njega je ovo potpuno drugačije nego za igrače poput Nanelija i ovih zveri koji imaju za sebe stotinu utakmica u Evroligu. Nije za poređenje, naravno. Da, tako da... Da kažem, još mislim da treba da prođu te neke dečije bolesti da on skapira kako stvari funkcionišu. Ja kažem, igra, ono u jednom trenutku, on daje treću trojku, pa ja ne znam, centarska daje, onako može sa Sabonis ovaj, da da tri trojke. Ono, koje, da, ono, već proti Bajna, sećaš se kad je debitovalo da je stavio tri trojke. Nego ću kažem, kako, u tom trenutku ti osjećaš ono, kakvog mi igrača imamo. Da. Još kažem, meni se on mnogo dopada defanzivno. On nevjerovatno osjeća, ima i nevjerovatno koristi onaj raspon ruku, jako dobro prepoznaje, jako dobro zna da... Pa, u onoj seriji od tri pobjede u areni, kada je krenula serija Partizana, svaku utakmicu bili tako u preuzimanju kada je on playmakere na grudi dočekivao. Da. Ićemo po igračima, i ajde samo za početak da kažemo, kada reču o statistici, da je Partizan danas imao na kraju skromnih 15-35 za 2, 43% za 3, 9-22, s tim što je veći broj tih trojki naravno došao u prvom poluvremenu i sa penala sasvim korektnih 19-23. I to 6-11 je bilo na kraju prvog. Da. 3-11 drugo poluvreme. 3-11, pritom dve trojke smo dali na minus 19. Da. Znači one, te dve trojke je već bilo Naneli i Panter. Da. 26 skokova, od čega 8 u napadu, 12 asistencija, od čega rekli smo 9 u prvom poluvremenu, tako? 9 u prvom je bilo. I 13 izgubljenih lopti naspram 7. Ili 12 ili 11 asistencija? 12. Da. Vidu sam bio da je 12. A meni se učinilo da je 11. Ajde da krenemo, ili ćemo redom, naravno, po brojevima. Jalen Smith je odigrao 28 minuta, a nije počeo u petorci, 11 poena dao, njegov šut za 3 je 1 od 6. Za 2-2 od 5, 4 od 4 ima sa penala, ali delo je dobro da organizuje i da ono što je zbog čega dovedeno da dobro, ali nekako nisam očekivao da će Jaramaz da presedi ceo meč i kada sam govorio o tome da je dolazak Jalena Smitha uticao na neke igrače, mislim da je pre svega uticao na Jaramaz i na Nanelija. Ali baš ovako da mu daš 30 minuta, mislim da u Virtusu ukupno nije odigrao 30 minuta u prvi koliko, 10-12 kola koliko igrao tamo. Ali mislim da su i oni rizikovali, da je Fener rizikovao njegovu igru, iz prostog razloga što pogledaj, on je uzao drugi je po broju šuteva. Jeste, da. On je uzao 11 šuteva.
samo je Panter iznad njega. Nije to nešto ni što treba da radi. S tim što Pantera, za Pantera nas ne čudi. Ne, Panter, tako je, on treba da igra, to nije sporno. Ali ne smije u drugi u hierarhiji da bude čovjek koji je došao prekjučer. Ne zato što mislim da je on loš ili dobar, nego zato što se i on kao i ovaj ne snalazi u nekim stvarima. Naročito što imaš Kabokla koji otvara utakmicu fenomenalno. Prosto mora da se nađe igra koju će izmisliti ako više nema tog pick and rolla iz kojeg on ostaje sam. Ledaj potpuno van svega, mada opet i drugi skakač, ako sam dobro video, 6 skokova ima. Jeste. Ukupno što nije zanemarljivo, ali fali još neko. Prvi skakač. Fali još neko. Da, da. Fali taj neki potrošač sigurni. Naneli, ja volim one njegove brojeve, 2 od 4, 3 od 5, ali to mora da na ovakvoj utakmici na svom terenu, gde je veliki izazov pred tobom, gde treba pokažeš nešto, mora da preuzme, jer mnogo je skromno sve što su uradili svi igrači osim Pantera i Jalen Smitha koji nije pogodio. Tako je, dođe ništa doći na njih. Najteži šut je pogodio. Onaj gdje je pokušao piplo svoj dvorana. Što je bacio preko Papajanisa preko Papajanisa. Koji je odigrao jako dobro odbranu. Skočio čovjek, da. I bacio onu par koja je ušla ko kap, a onda ostalih pet je bilo cigla. Mićo, šta misliš o Jalenu Smithu sada kada smo već imali, da kažem, dovoljan uzorak od koliko 4-5 utakmica da sudimo o njemu? Naravno, ono protiv Monara jeste bilo ajde da se navikne, ali da li misliš da je preveliki zaloga iza njega da posle onako, da kažem, lošeg starta u Virtusu dođe ovdje da dobije ulogu jednog od najbitnijih igrača? I razmišljam, povratkom Avramovića, koliko će se to promeniti? Jel ti deluje da onako, možda i previše očekamo njega? Pa, znaš kako, on je dobar igrač i mislim da je sasvim korektno da je odradio neke sjajne, ja kažemo sad sjajno nešto da je odradio, ne, još uvek je rano i mali je broj utakmica, ali tako da još da se adaptira. Otvorio je jako dobru utakmicu, kažem, prvo probleme je odigrao dobro, da je nastavio tako, ima poena u rukama. Ono što smo mislili da je najbolji, on je u tome sa sada najlošiji procenti šut, to je za 3 poena, onako, u priličnom skromnom procentu šutira, a dobar šuter, znamo da je tako da je dobar šuter, ali iza njega je sve ovo, da kažemo, igranje u Albi. Igranje u Albi, otišao Virtus, da li je njemu neko i običaj, odnosno rekao da će imati neku pored Heketa, pored... Pa vjerojatno Skariola imao je neku drugu ideju, jer on je došao u tom periodu. Da, onda je došao, sad možda je to druga varijanta, sad pomera trenera. Dobro, ali sad je Lundberg i Heket. Nego prosto se, već u startu mu se zakomplikovao. I sada kad pogledaš, sada kažeš Bankiju, ej, Luka, kao, zbog čega čovjek ne igra? Pa kako, pa mi drugi na tabeli. Da. Znači, on je našao neku hemiju, nije mu odgovarao i sad to je stvar do trenera. E sad, da li mnogo očekujemo? Mislim, niko nije, on nema presiju da on došao ovde da ima, ne znam, nije, 10 asistencija i 10 poena, ali da može dobro odigra i da je potrebno i ono što je najneophodnije u ovom trenutku, ne samo u ovoj utakmici večeras ili prethodnoj, to je kreacija. Partizan je jako, ima ekstremno mali broj asistencija. Ti sa tvojim brojem i ne može uvek ono što pričamo, dok je ulazilo, kada ulazi, sve to deluje bajno, sjajno. Moramo da imamo laki poena, laki poeno i on je jedan od tih koji... Mišli da te pitam, kad si već tu, šta su za nas laki, šta je za Partizan, šta su laki poeni? Pa laki poeni, recimo, ono dva puta, kažem, Kaminski, kad je ono, recimo, asistencija, lagani poeni. I meni Kaminski dolazi prvi napad. Laki poeni su dva bacanja. Znači, bonus, ne ideš šut za tri poeni, idemo na prodor. Tako je. Tako, idemo, to su dva. Izuzetno, Partizan... prošle sezone bio možda i najbolji, uvek čitave sezone u prva dva po procentu izvođenja slobodnih, i to na veliki uzorak. Nije to ono šutnemo 14. Neku utakmicu smo pobedili gde smo šutili 28-28 ili tako nešto, ne mogu sad setim koja utakmica. I ove godine smo imali par. Tako da to su laki poeni, jer tačno osjetiš kada ti ne ide poziciona igra. Ne mogu da ubacim, oni pojačali odbranu, sudije malo pustile da tuču, sve se svodi sad na 1-1, da će Panter sa 9 metara, 8 metara preko ruke, u bonusu, pa imamo igrače koji će ono da izvuku faul, ne mogu da igraju tako agresivno. I ja to smatram, ono, kada imaš krizu, tebi su dva bacanja spas. Tako je, pa da. Lagan, ja to kažem, ili odbrana jedna, pa kontra 2-1. Vratimo se prvo poluvreme. Osvojili smo loptu i to, recimo, treća u nizu kada smo im ukrali žive lopte. I da je bila kontra 2-1, naneli Ledej. Je li tako? Jesmo 2-1. Zašto povratan pas naneli da razigra Ledeja? A da, onda kada je ispala lopta, kada je trebalo da bude lopta za Fener. Da, da.
I to su neke stvari koje ja ne razumem, da ono, ti u 2 na 1 miniskok, to su dva... To je na treningu, jeste, se trče kamikaze. Zaborili smo to, Ledeja, da... da ovaj... Ali, evo, seti se to, a ja baš sam prokomentarisao, pa dodajmo loptu, da tamo da se u... znači mu ta zakucavanje dva, dao bi sledeću trojku, on je ta, igrač u seriji, daće 7 poena u 45 sekundi. Tako da, to su neke stvari ovaj, koje, ono... A mislim sam generalno, prošle godine smo imali, da kažem, jednu, da kažem, čistu situaciju, da kada Exum uzme loptu i kada igra licem 1-1, ti znaš da će da izvuče barem dva slobodna bacanja. Tako, da, on da, kada krene na desnu stranu... Ili u polu kontri promjena. Jest. Ti možeš samo faulom da ga zaustaviš, da, tako ono, i dugačak korak, dugačke ruke. I jak, snažan, dobro kontroliš. A ove godine mislim da nemamo to. I ranije smo imali sigurnost sa Lesorom na ofanzivnom skoku, znao se da će uvijek da bude tu. Znao se da će uvijek tu da se negde nešto... Kažem, mislim da to fali kada ljudi govore šta fali, a konkretno to, zato što, evo, lepo si rekao, i meni je Kaminski neko koji mi onako prvi pada na pamet kada treba da spustiš loptu da on lagano ili da iskreira. Da, tako, mislim, je, jeste, jeste. Ovaj, glupo zvuči, ali nama, najbolje iskreira i najbolje pas ima Kaminski. I za koga udvoje, ono ima dobro, dobar pregled igre. Ono. Da. Ajde, idemo dalje sa igračima, treba pričamo i o Zvezdi kasnije, tako da ćemo malo dobrzamo. Tristan Vukčević je odigrao 2 minuta i 20 sekundi, već je ovo postaje simptomatično, dakle da napravi neku grešku, da ne uđe dobru utakmicu i da ne dobije šansu do kraja. Mićel, to preveliki pritisak na njega? Pa mislim, svi smo mi igrali pod pritiskom i sve, ono, mora i dalje da, ja kažem, voleo bih ja, kad bi me neko pitao, sad bih voleo da je on startna četvorka, da je Ledej backup i da zavisi Ledej od toga, ono, ali realno još uvek nije zreo za da on bude nosilac ili da bude glavna četvorka, ali mora da shvati da kod Željka se bonusi dobija kroz odbranu i ono što se, znači, on je počeo u petorci, ta petorka je vežbala na treningu njihove akcije, ono, jedina opcija mu bila da se ne razigra Hayes Davis. Pritom kako je god, potpuno ima veze, znači kako to, ali god, tri, god četiri, da, ali u ta tri minuta, on je napravio tri greške, četiri greške, ovaj, sad nije stvar, samo ljudi gledaju, pa nije šutno ni jednu, pa ga je izveo, ali nije, njegova uloga je, osim, ima slobodu, nikad mu Željko neće ga promeniti ako je promašio tri puta otvoren šut, yes, timski. Da, i on ljudi kaže kao nije dobio priliku da se razigra, nema šta da se pa razigrava kada je u odbrani rupu. Pa da, ali znaš kako, ti isti ljudi koji sad pitaju zašto on igra, sada je Željko njemu dao 27 minuta. A što igrao 27? Pa čekaj, pa ne može 30. Pa nije mogao da nikoga... Zato je mera 14, ovdje je 14, tako ko što da, to znači, bi uvijek igra po 12 minuta. Uvijek će neko da kaže zašto, yes, kad yes. si izgubi, a da se dobilo, je li bi neko spomenuo Tristana? Pa ne bi niko. Nikom. Ali mora da shvati da kroz ovaj, da mora da bude čvršći. Mora da bude stalno čvršći, mora da bude, mora da sad prezupči da kaže još taj iskorak jedan, jer to mu je, ako želi da postane veliki igrač, ima, znači, sa tom napadačkom, sa tom rukom, ja to nisam nikad vidio u svojoj karijeri, da jedan sa tom visinom da tako šutira. Da tako šutira, da. Ne znam, Kuzma, ako ajde sad. Nema, ajde sigurno, sad na brzinu nešto, to je nemoguće. I taj visok izbačaj, ta brzina šuta, to je neverovatno. Znači, fali ti samo, znači, ta se, ono, da dobiješ i na, moraš i da, je li tako, ne možeš ni sa, što kaže, sa nogicama, nami, ono, moraš tako da i dobiješ i na, ono, neke stvari da radiš na sebi, ali da shvati da njegova uloga u tom, kako je otvorio, znači, to je bio Hayes Davis, a da se vratimo na utakmicu u areni, prvo poluvreme. Hayes Davis je dao 21 poen, znači, rastočio nas u prvom poluvremenu, i imao je, da ste ikad čuli valorizaciju 30 plus 32, 31 ili 32 na poluvremenu. Da, da. To je bilo ono, ja kažem, ono Jordan. Yes. E, i sad ti imaš to saznanje. I on te ubio, tako? I gledaj sada. Kad sad mnogi pitaju, pa šta li sad tu pametuju? Gledaj. On daje onu trojku iz bloka koji prima. Ti razneseš taj blok i popadaju svi. I podigneš ruku, tako? I on ne stigne da šutne. Jer ti si želeo da ga zaustaviš. Kasniš, kasnili smo svi. Ali prosto napraviš nešto da zaustaviš tu akciju. O tome pričam. Pošalješ poruku da si tu, kako god. O tome pričam. I sad ću ja tako pet puta da grunem u njega i završit ću svoju misiju na terenu tako što ću pet puta da zviznem u nešto, ali on neće dati tu trojku. Jer on se time hrani, on ne može pogoditi bacanje, a pogađa trojke. Tako je. I da li bi dobio bonus kod Željka, recimo, tri jaka faula i zašto ti ostaješ, tako je. Ne, pa i ostaćeš. Sljedeći utakmicu ćeš igrati. Igraćeš, tako, jer ti si uradio ono ako što se tebe mekano, ako uđeš mekano, ako uđeš ono, znači to su ono,
Ja bih voleo da svaku utakmicu on otvori ko kaboklo, tri trojke i ima, ima može, ali kad bi tako, šta bi bilo kad bi bilo, tako. Jeste. Zekle D je danas odigrao 26 minuta i jednom promašio za dva, to je onaj prodor na desnu stranu, dva puta promašio za tri, obe trojke nisu bile ni blizu da uđu. 1 u 2 sa penala, reče Kuzma 6 skokova najviše u Partizanu, dve asistencije i kao i Kaboklo imao da, je tri izgubljene lopte. Ja sam pričao o tome ranije, a evo Kuzma ti potvrdio nam je ovo, ovo bio da kažem, ovaj meč bio reper, odnosno pokazatelj da Partizan u velikoj meri zavisi od Zeka Ledeja, zato što neke stvari koje on radi defanzivno, neke stvari koje jeste, on radi, nedostaje, da kažem, stvari. Tako je, nedostaje stvari, u derbiju, da je jednostavno... jeste, nedostaje u derbiju, nedostaje jeste. Danas, danas je bio, ali ne u svom elementu, daleko od toga, uvek poštujem tih šest skokova i on to zna i da se zagradi, da se postavi i sve, ali van forme. Da li je to prouzrokalo ovih 14 utakmica, 14 dana što je pauzirao ili koliko, možda i 10, ili stiže ona naplata, ipak je on igrao po 34-5 minuta tokom cele sezone, vidjet ćemo. Što pre se on oporavi, stiže se, dobija se sigurnost u Partizanovu igri, ali danas samo da je on pogodio nešto od ovoga, to odbranu stavlja u drugačiji položaj. Da, ne da, sad doće promeni konačan tamo izgled u rezultatu kao plus 3. Ne mislim na to, nego jednostavno više ne možeš da rotiraš kao što si rotirao. A ovako kad vidiš da su dva velika promašaja, ti malo si bliži onima koje treba da čuješ. I to je vrlo prosto. Marko Lukić donira i kaže za Luku imam 15 godina i počinjem trenirati košarku, raspon rukom je 130 cm, imali šanse da mi ruke porastu na 240 cm. Kako sine 130 cm? Ma šali se. Ima šanse da mi porastu na 240 cm kao Vembanjami. Jedino na meksički točak. Mićo, Kevin Panter je za 37 minuta imao 18 poena, ali za 2, 5 od 13, za 3, 1 od 3. Sa penala 5 od 6, 4 skoka, 1 asistencija. Znamo što može Panter, pokazuje prošle sezone s akcentom na onom play-offu na stranu ono što se desilo protiv Rala, videli smo jedno najboljih napadača. I prvo polovreme pokazuje. Jeste definitivno, ali je fokus odbrane bio prošle godine, sada još više na Kevinu Panteru. Šta on može da unapredi u svojoj igri i šta može da doda da ne izgleda ovako, da kažem, jednolično. Dakle, on i dalje to istiga. Ja recimo sam priželjkivo i pričao sam sa Kuzmom da bih volao više da ga vidim kao što je protiv Krke. Jeste to Krka, da kažem, da ne bude podcenjen bilo koga, ali je gledao kao saigrač. Gledao je više i podelio je pet asistencija za pet minuta, mislim da je bio. Je li to možda put da više ne gledamo njegovo, ja verujem da će on doći u formu i ono što je pogađao protiv Reala, da će početi da pogađa ponovo, ali su ono mnogo teški šutevi uz neverovatnu potrošnju. Je li ima nešto što bi mogao konkretno da koriguje da bude još učinkovitiji u napadu? Pa ne, i setimo se pre godine, znači Panter do decembra prošle godine i Panter od decembra. Da. Ili da kažem možda i do nove godine, ali je nešto do sredine decembra je bilo. Jedan Kevin Panter koji jednu da 25, pa onda četiri ono sa, pa ga nema nigde, pa on, i onda je Partizan je krenuo uzlaznom putanjom onda kada je Panter promenio stil igre. Tako je, znači, kada je on počeo da razigrava ono i onda je dobio ogromno samopouzdanje i sve to i onda je dolazile utakmice da jednostavno ne možda ga lasom čuvaš. Ali onda razigrao ekipu. On kada, recimo u drugom poluvremenu je totalno igrao neku igru iz onih njegovih ludih, najgorih utakmica, ono kada divlja i kada šutira, znamo da će šutne sa 8-9 metara kad krene da zida. Da, vidiš da je to, vidi, to. Ovaj, to zna i onda recimo uzme onaj šut u trenutku kada još uvek se mi držimo i tu smo na pola koša, tri koša, ona iz ćoška kod klupe Fenera, ono bespotrebno da i Željko ga pita zašto. Ovaj, tako da šta može jednostavno da ponovi da nekako mentalni sklop da mu bude kao ono kako je promenio svoju igru od decembra prošle godine, tu polusezonu i da jednostavno da i razigrava da drugi, onda će i njemu biti lakše jer ovako odbrana je fokusirana naravno na njemu i svi znaju da ovo kada se vratimo kada ispadnu Panteri kada ispadne Lede i Partizan je to njih dvojica danas zajedno. Ma, naravno, tačno, fokus tako je da je fokus na njima. I ovo što smo pričali sad Lede i da je baš neprepoznatljivo, ono danas mu je bila možda, ne pamtim, ovaj, neka utakmica. Ima jednu krizu prošle godine, dvije, tri, ono pa se izvuko na derbiju, ali ajde kažemo da je možda to taj period kada jednostavno ne možeš čoveka da očekuješ ko igra 30 i više minuta u proseku kada je zdrav, da bude konstantan tako. Ne, i ono što moramo... što mora da se ovaj ne može se da svi budu onako opušteni ovaj Panter je sam za sebe da iskreira.
Jest, on da. Mora da se radi, za, on mora da ima minimum 3, 4, 5 šuteva slobodnih. Da će da ubaci, neće da ubaci. Mislim da je moja. Šta sam rekao? Znaš ono na trenu? Ovaj, tako da mora i tim da radi. Mora i tim za njega da radi. Nije samo sve u 1 na 1. On kada je u igri i kada je onako, kada znači daje i da dvojku, da dva bacanja, da četiri bacanja, da otvoren šut, onda će da ubaci tri puta, dva puta sa 8 metara iz 1 na 1. I kada te baci na petu i kada ti pipneš petu... Da, ako ono, je ovo samo igra, ali mnogo onda, je potrošnja, ako je potrošnja pritom, i nervoza to, ako ne pogriješ. Ovaj, pa? Mora i ekipa da radi, da mu obezbedi, da mu stvori uslove za neke, da ga razigra. Panter je prošle godine u tom periodu otišao korak dalje. On je jednu utakmicu igrao i pogađao neke trojke, ali već je bio u fazonu da se i onda su ostali sami na strani Panter i Egzum. I samo iz nepoznatog razloga je on prosledio Egzumu. Da. Čekaj bre, sada i ti si sam. Sad je bolje ti da uzmeš. Ne, on je onako hteo školski navikao da je sad, zato kažem, znaš, on mora stvarno da mora nešto da bi došao do šuta. Mora da se vrati u ono, jer zaista je bio mnogo opasniji kada je asistirao. Zato što je fokus onda i na drugim igračima, i kad su to dobri pasovi, ti ne možeš više nikoga da pustiš. Ovako, svi se skupe, fokusiraju se i ako dođe lopta u posao i se kulje do tog nekoga, pa to im je ideja. To jeste cela ideja protivnika. Ima mnogo zanimljivih pitanja, ali mi moramo da prođemo igrače i da završamo sa Partizanom lagano. Ajde da kažem da Jaramaz i Nali i Ponitka nisu igrali, ali zadržao bih se na Jaramazu. Ja zaista nisam video ništa, da kažem, loše protiv Krke i u ovom nekom prethodnom periodu, pa da nikako ne sada ne ulazim u neke odluke Željka Bradovića, ali razmišljam kako je Ognjeno, kako je sada iz njegovog ugla. Dakle, ne kažem da je rivalitet između njega i Smita nešto što je sada bilo najveće na svetu, zato što su oni ipak, koliko posljednjih godina, ovaj Alba, ovaj Bayern, dakle, postalo tu nešto. I ovaj dođe i odmah dobije, da kažem, odrešene ruke, a tebi se svaki šut gleda, svaki promašaj se gleda i podigneš formu i sad dobiješ klupu. Šta onda radi sad? Mi za Tristan govorimo da je evo 2,5 minuta, pa nije nešto pokazao. Da, ne mislim da se svaki promašaj gleda. Ne mislim da se Jaramazu gledaju promašaj. Zaista ne mislim. Mislim da gleda Željko, nego znaš da. Sa tribina kako reagujemo tribina, na Đušića i na Jaramazu. Naravno. Pa da. Jeste, ali vidi i ovde kažem, neplanirana je uloga Smita u ovom trenutku. Znači, on je ispucao mnogo lopti ovim utakmicama koje igra. A mislim da pogotovo nije... Pogotovo večeras. Zato, tako je, pogotovo jeste? Večeras. A s druge strane, jeste mi iznenađujuće da se ne proba sa Jaramazom. Nije to baš bilo fantastično. Tako je, da. Dakle, Smith nije igrao neko ludilo od utakmice, pa kažeš, međutim, otvorio je prodor trojka. To što je dao odmah na početku. Ne znam da li je dao posle neki koš. Ali fora je u tome što zaista mislim da je postojala taj neki moment, naročito u defanzivnom delu, kada su počeli da sipaju trojke. Jer niko nije delovao na visini zadatka da može da čuva. Daj Jaramaza pa probaj. Ne verujem da može da bude gore nego što je bilo. Ali ima svoje principe, ima svoje razloge, verovatno Obradović i Jaramaz treba vredno da trenira, traži svoju šansu i da kad uđe ponovo u igru, odradi dobar deo posla. Ja mislim da se nešto desilo na utakmici protiv Krke, da očigledno nije bio zadovoljan nekim silnim stvarima koje su rešavale. Dobro, u drugom polovremenu jeste bilo nešto problematično, ali baš da znaš sada da ga kazni ovako na račun svega. Bilo je, onih zadnjih 5 minuta i ona zadnja četvrtina je bila i videlo se na licu Željkova da će da neko na nastrada. E sad da li je to, ali jednostavno možda i sad možemo da pričamo, to samo Željko zna. Naravno. Sad zašto, e sad gledajući da... Hoćeš da okrenemo Željkoviću, znam da ste vidi dobro, je li kasno sad? Da li se spava u Istanbulu? Pa nema, ja mislim, sad ne znam da li je čarter ili redovna linija sad. Ne verujem da su već u avionu, mada mogu pola sve, moguće. Kako ne, već... Moguće, da. Ne moguće, nego već su skoro možda i sleteli. Ako je čarter, ako nije redovna linija, onda je sutra ujutru. Naneli... 31 minut, druga najveća minutaža danas u Partizanu iza Pantera i drugi strelac takođe iza Pantera, 14 poena, dobar za 3, 2 od 3, 2 od 6 za 2 do duše, 4 od 4 sa penala i imao je jedan skok i jednu izgubljenu loptu. Jel, pričamo Kuzma i ja često o tome, ali evo mi ću i tebe da pitam, jel naneli prva adresa kada Panteru ne ide da on bude taj koji će da zapne, posebno spolje? Pa dobro... Željko će onda da zove akcije i da razigra Nanelija ili da se razigra, ali Naneliju odgovara kada igra s Panterom.
Da, znači, da, setimo se onih par utakmica kad Pantera nije bilo i kada je pažnja na Naneliju, onda nije to, ni više je. Nema ni laganih poena, nema više prostora, nema space-a. Tako da, ali sigurno je da da je prva opcija. Nekad bude zamena, ne znam, Panter ne otvori dobro ili ne znam, problem sa ličnim greškama, uđe Andjušić, uđe Jaromir, sad zavisi kako rotira i Željko, ali rekao bi da je Naneli. Mislim i najiskusnije. Jest. I da se ne lažemo. A ovo što je rekao, baš bi se složio sa Kuzmom što je rekao, u ovim trenucima kada, ne znam, ne ide drugo probleme, pritom on je uvek to što kaže, uvek je, nikad on neku ekstremno lošu statistiku nema, pa dakle, da šutne 1 od 9, ono. Pa da. Ali u nekim utakmicama, ala ova Fenerbahče, kada u drugom probleme nema Pantera, nema ovoga, nema Kabokla, nema, ne znam, ono, nema otvorene šuteva, on može da iskreira i realno jedini igrač koji ima leđnu tehniku i koji to jako dobro koristi kada ima igrača svoje visine ili nekog nižeg, onako lep i on može da iskreira lagane pojave. To je neka dvojka sa 2-3 metra. Tu je dobar, jako dobro izvodi slobodno bacanje. Ali nekada bih želeo i voleo da uzme ono veću odgovornost. Odgovornost, da. I da ono, ima sve što mu treba. Uzme čak i više šuteva. Da. Kuzma, se slažeš da je možda danas Partizan u celoj ovoj zbrci dobio trifu? Tako je. Trifa je odigrao onako kako smo rekli. Sećaš se da smo pričali da on namesti se u ćošak da šutne on stvarno prvu loptu. A si još koliko samopouzdanjem. Dvojku dao. Meni je žao što ono što je spaso nešto u poslednjoj sekundi što nije ušlo, stvarno je isteklo vreme da ne bude da su sudije pogrešile. Izvini, si vidio reakciju kada je bio onaj faul, kada je malo odlumio kako se radovao i kako su prilazili? Jeste, naravno. Čini mi se da tu energiju nije imao ranije. Tako je, da pa znaš kako. Sad, da li je željan igra? Ali baš je otvorio, baš je dobro otvorio utakmicu, što defanzivno, što ofanzivno. I on nije bio lak prodor, ono što je bacio nešto, neki polu korog, onako sa dosta osjećaja. Dosta osjećaja, šteta što ono nije bilo priznato što je pogodio, ono je misterija kako je uopšte izbacio. Ali od tog momenta ulazi u tu jurnjavu i ne donosi ništa. Međutim, njegova statistika je sasvim pristojna. Ako to možemo da posmatramo, 5 poena, 2 od 1, 2 od 1, 1 od 2, 1 od 2, 4 skoka. 4 skoka, dakle, on izvodio taj faul u napadu. Tako je. Tako da Trifa, ono što uvek može donese, to je ta neka agresivnost i, eto, jedina stvar koja ako može nešto da onaj ulaz, kad on već šutira, pa maše Željku da je... da je pogrešio, trči sa rukom na podignutom u vazduh. To se ne radi, prosto ideš i dalje. Ali jedino, ako to ne računam, imao je onaj šut otvoren za 3 i potpuno je rezonski što je šutnuo, promašio je, ali dobro je vidjeti ga ponovo na parketu, donosi određenu agresivnost, iščeprka neke lopte, baca se na zemlju, sve radi ono što mnogi ne rade. Tako da se nadam da je ovaj povratak, da neće biti sad tu toplo-hladno, nego da će ovo biti neki nivo koji on može da zadrži. Andjušić je dao jednu trojku za tih 6 minuta, pogodili, to je već bilo ono kad Partizan je, kad nije to bilo nešto što pravi razliku. Ali ovo za Trifu, samo da kažem, stvarno u rotaciji još jedan igrač i bio je problem i sad sa brojem tih spodnjih igrača, tako, bilo je dosta povreda. Sada u ovom trenutku onako... već smo na pola sezone i više ponitka, ja kažem uvek ga branim, ali do jednog određenog trenutka se očekujem, čekaj sad da daj nešto, da tako nešto. Isto s Papa Petrom smo prošli godine, jeste, smo čekali, izbor. Jeste, ali je bilo par utakmica i Papa Petru je bio nešto i napadački. I meni nije jasno da li on toliko uplašen, da li je stvarno, ono, kad vidi Željko Obradović, jer on ne sme da on više, on je igrač koji ne može... da pogodi trojku, ono, on je daleko od svakog, on ni ne gleda više koš. Kažu da je čak, rame ozbiljan problem, pa da ima nesigurnosti, kontakt to, ne i sve znam, da ono, beži od kontakta. Sećam se njega i Zenita, ono, koje pogađa u serijama neke, kad je otvorena šut. Bio klač igrač tam. Tako da je jako bitno da sad ponitka, nema ponitke, ono kako želimo i kako je vjerojatno svi želeli. I Željko i sada Trifa, koji je na sličnoj poziciji to, koji daje agresivnost. I ono što me najviše raduje, da šutneš i da veruješ, kad god ga sretim i kad sam sin. Kad promašiš, ti ne veruješ, kad promašiš, ti šutneš i ne veruješ da će da uđe, koji ti ne može da uđe. Baciš da bi bacio. I ono otvori, ja kažem, dugo ni ono, uvek pomislim što je bitno sad, pa promaši. Ja kažem, sad ovde komentarišem, u trenutku kada Partizan pada, kljas trojka, Partizan pada, dvojka. Od faulu napadu. Se, tako je. Ono, od šut, onaj otvoren da uši, to je timski šut, mora tako se šut, nema tu šta. Nemaš i uzmi kome. Svaki sledeći, ali najgore od toga kad si u finti šuta, a sam si. To znači ti si u strahu. Šta znači igraš odbranu? Jeste.
Znači, to je, ali i ono što je za njega fascinantno, kada napravi grešku, to svi se sećaju te greške sledećih 5 dana. Yes. Kad napravi, to je to, kada je on onaj šut, ona ne zna više ni dalje dodavanja, ono baci i u trčanju izvinjava se. Ono, prijavljuje grešku. Nema, mislim, svima je jasno, ono, i to ja kažem, yes. Ali kad napravi grešku, to ne može da zaboraviš. On šutira i već drži ruku, ako i viče, svima se izvinjava, samo, ne, kući, Mićo, kad smo već kod Trifunovića, ajmo jedan memory lane, što bi rekli, je li jedan od težih momenta u karijeri kad je Ćale pogodio na trojku? Već smo pričali to danima. Ne znam da smo pričali, jako? Jesmo. Ovde, a? Iako dva smo pričali, kad ja sam, ali to među, možda čak i prvi podcast. A onda su Znaš kaj je to bilo? Da, to je bilo. To ne može se opiše. Pritom ja to doživljavam, ono, to jedem džigericu sam sebi, ono, i samo sam... Boli dan danas. Ma, kako ne. Ali najjače ovo, prošlogodišnji derbi, prvi u areni Partizan domaćin, kad je Nedović dao trojku. Šta je tome prethodilo? Skok u napadu, Partizan ima napad do kraja, međutim, Panter je sam kod duhi šutira na 24 sekunde. Maši. I sada sam ja u studiju posle utakmice vamo tamo rekao kako ono mora neka košarkaška inteligencija, stvarno je ne mogu ono, koliko god si sam, opet mislim, ako promašiš ti, ovako možeš da promašiš, imaš produžetak, 5 minuta, domaći teren, tvoje publika i to. I onda su mi pokazivali, kako sam ja to rekao, narednih dana, odmah već, vjerojatno u toku večeri, ono i sad na ovi, dokoni, ono ka, a ko kaže košarkaška inteligencija i se izlazi klip banana Zoki Jovanović kad me smečuje ono, da idem na ulaz, ono, a pre toga dajem, pritom, pola koša je bilo za Zvezdu. 30, recimo, sekundi do kraja i Neša Ilić pravi kao na meni, dalje to Lale Lučić, ono, dva, i jedan za jedan, dva slobodna bacanja, ali jedan za jedan, ako daš prvo, ako ne daš, gotovo. Ja dajem prvo, i sad to je, onako, promašim drugu, mi skok u napadu i sad dođe do lo, i ide lopta levo desno i ja ono pogledam i ja ono ukršteni korak prolazim svog ono i idem cik cak na Zoki Jovanovića i bacam backhand. I on me i dolazi do trife koji sada ima, znači to je na 5 sekundi do kraja, 4 sekunde, nije to. Neša koji je u kontri. A on u kontri, sad može i pas, ide, koji baca desna i baca i sa 25 metara, ne znam, nije 30, ono, da, e sad, i sad to su odmah istog sekunda. Evo ti, ko njemu priča o, ja kažem, dobro ljudi, ja stavim u 19 godina. Da, mislim, ono, to je ozbiljna razlika. To je ozbiljna razlika i ono... Svi smo prošli to, nismo, da smo imali ovu pamet sada ali, i... Znaš, kad bi išao na cik-cak? to ljudi, to ne mogu da... Meni je to dan... Srećom, sećam se, da li već posle dva dana smo išli na neke mini pripreme, išli u Čačak, kompletno ekipa, i tu sam se malo sklonio, jer ja ne bi izašao, verovatno bi sa kapuljačom, i sa nekom kapom, jer ja sam uvek ono osjećao, gližu sad, jao, sad kad mi dovoljno ne kaže, alo, zbog tebe, idiote smo, ono, razumeš. Ja nisam gubio ovako. da, nije ti znači. Da. A Kuzma, koliko ima, znaš, ljudi vole da pričaju o tome, konkretno u tom šutu, koliko ima sreće, a koliko ima osjećaja i genijalnosti, da, zašto ne vrem da je čovjek ikada šutnuo to, da na treningu da šutnuo sa 3-4 trenu. Mi smo to svi bacali, iz zezanja. Ali sa pola, ne vrem da sad da, bacaš. Da, niko nije bacao preko. Pazi, ja sam jednom rukom zizao sa negde sa iste pozicije protiv budućnosti, ali ovo je još veći biser što dobro sa Gajić uzima izjavu posle utakmice i kaže, ali imali ste Nešu Ilića u kontri? A Trifa odgovara, bio sam siguran da pogađam. Da. Dobro, ja to smijem sad, Trifa će vjerojatno da kaže ono, ma, on u tom trenutku je mislio da je sekund do kraja. Da je isteklo i baca, a to je na nekih pet sekundi, sigurno. Znači, lopta je sletela, lopta je uletela u koš i nije isteklo vreme, tako je. Ali bio sam siguran da pogledam, to je gemio. Ja, znaš kada ću vam dođem sledeći put. Pa si sam pominio Trifunović. Ne pitam te za Trifunovića, pitam njega i ti. Trojka fora. I ima asocijacija. Ne, samo da li je bilo, pitao si Mićo, da li je ti ikad bilo teže. Nemoj sad se... možemo premotamo. Sipaj mu nešto. Možemo premotamo ovo nazad. Ima Kuzma ovde štekove da se ovo...
Ljudi, dolazimo do centara Kaminskog i Kabokla, koji su uvijek tu jedan od drugog na kraju. Nije, malo si Dožera, ja mislim. Jesam, da. Te da pitam baš Miću za Dožera, pa je onda skrenuo sa... tražio da priča o trifini trojici. Ali reci mi za Dožera... Sad sam još i kriv. Da. Miću, reci mi za Dožera, nemaš šta danas da komentarišemo 4 poena, jedan skok, 6 asistencija, to je neka statistika koja je, da kažem, možda bude bolje kod njega igra 20 minuta, ali da li se slažeš sa onima koji smatraju da je Dožer, vole ljudi tu reč, najbolji all-around igrač, da je najkreativniji možda u Partizanu napadački? Jeste. I jel možemo, i... možda se dobiješ više od njega? Mislim da može i da on još nije svestan da može da da više. Da, imam utisak da, ovaj, da je u nekom ritmu i dalje NBA ritmu. Jeste. Ono da se i sve, uvek samo kažem, daj, ubrzaj, samo ubrzaj možeš. Pritom u 1 na 1 izolaciji nema igrača koji će ono, jasne, retko kad nekoga nije izbacio iz ritma i ono kad naskoči na 3-4 metra. Ali što ono, retko, što 4 puta na utakmicu. Hoću, kažem, uzima i više. Da. A, prelako ulazi u probleme sa faulovima, nije ovo sad prvi put večeras i već je nekoliko utakmica. Ali ono što mi jedino, ali prezadovoljno, ja kažem, stvarno ga volim kao igrača i, hvalim i stvarno je kompletan igrač. Kompletan, a da može, da nije ni svestan, da može daleko još veći doprinos i u poenima i u asistencijama i da uzme, da kaže, veće odgovornosti, da on traži loptu i da on ono prozove ili što kaže ono rogove i ono, ono za njega ako treba, kada je siguran da može da ovaj, tako da nekada pomislim da je previše u nekom ritmu svom koji je to sve delo lepo, da može još da ubrza. Da, da. Što kaže, iz treće u četvrto, iz četvrto u peto. Jeste to njegov stil igre? Da je to onako... Lepo, mekano. Lepo, mekano, ali u ovoj evropskoj košarci još jedna brzina i toliko bi bio još bolji. To je moje mišljenje. Da. Ovaj, tako da je sad, i vjerojatno je tu sad, koliko god to gledali sa strane, ali sad mi svi znamo da je tu postoji borba unutar, svi su oni super ono, ali da tu postoji neka hijerarhija, ovaj voli ovoga, ovaj ovoga, ova dvojica ogovaraju trećeg, vidi ga ovaj, nema pojma. Tako da još uvijek se on verovatno traži i ovaj klinac je ovaj, da nađe neku svoju, on je našao i dobio ulogu i od Željka i sve to, ali mislim da još može da napravi iskorak, a to i do njega. To je ona igračka drskost. Da se nametne, igračka drskost. Jel tako, uzao sam šut, uzao sam ono, idem na prodor, ono, on nije najbolji šuter za tri poena, ali iz onog prodora kada lomi toliko bitnih trojke dao, sve one povratke u areni što smo imali, to su, smo vraćali na osnovu njegovih trojki. A pritom je i dobro agresivno odbrani, on u odbrani nije neko ko fušeriše. Tako dakle, je. I se on... dopada to. Vidu ne, to jeste. I da se ne lažemo sa gledajući kad pravi, da li pravi, da li Dožer neće da napravi ili hoće i da li Panter hoće napravi. Sto puta smo ono, Panter se čuva faul. Da. I danas je to bilo u Istanbulu, dok Dožer to ne, ovaj, ne radi, tako da slažem se apsolutno to što si rekao, a da mislim da još može da bude ovaj to sam siguran. Da bude još bolji i da bude i opasniji i za, da bude bolji i za sebe i za klub. Dolazimo do tog tandema centara. Ja stvarno ne verujem da je lako u Kaminsku. Evo i zašto. Dakle, on kad je došao u ekipu, sigurno nije bila opcija da se dovodi još jedan centar, zato što se tada razmišljalo, imaš Smajlija, imaš, koristit će se više Balša, ovo je sezona gde ako je zdrav može da prinese, može da pomogne Tristan, može da pomogne Ledej, dakle Kaminski je bio pravo onako zamrla Sora. Onda u sred sezone dovodiš Kabokla, koji pritom dobija prednost i koji pritom ovako otvara utakmicu. Dakle, Kaminski je danas imao 12 poena, 12 minuta, 7 poena, 3 od 4, lepo ono rešio par puta u reketu, dakle mislim da on ima tu inteligenciju možda i veći od Kabokla da rešava i da ima neku onako veću sigurnost. Tu sigurno, znači. Jest. Ali, pokušam da sadim koja je njegova uloga. A kad počne da pada rezultat, on toliko se izgubi. Onaj šut što je uputio, niti je moro, niti je pozicija, niti je bilo šta. Sam sebe uvedeš u problem. Ne, delo da je u prevelikoj želji, a uvek i kontraproduktivno upravo za ekipu. To. A to, ovo što pričaš, da li bi, iskreno ti kažem, ne znam, znaš, da sam ja sad neki kao tu baja, pa kao ja šutiram, pa dođe čovjek koji pogađa za 6 od 7, a ja igram 20 minuta manje, a možda bih bio i srećan. Dakle, ne mislim da mu to smeta. Smeta mu što je on već dovoljno dugo tu,
dobro ga skautiraju, dobro ga napadaju, a ne može da odradi neke stvari u odbrani koje Kaboklo može da uradi. Jasne, i to je to. I dalje kasni, dalje spori, dalje... I to je to, tu nema više... Ne može, nema, na spoljnim pozicijama kad dođe preuzimanje, ono kaže, ko pre sve preuzimaju... To je toliko očigledno, tu se odmah... To je očigledno, jer on ide rukama, ono je tačno, ono... Par puta je napravio neke faule, nije ni svestan bio da je bonus. I još kad porediš sa Lesorom, koji je to radio prošle godine majestralno kada ostane sa malim. Ali isto tako, u neizvesnim završnicama, u napadu, uvek biram Kaminskog pre svih. Govoriš bliže košu ili šut? Da, i bliže košu i zbog kreiranja. I sad, recimo, kad me neko pita, i to sam jednom izjavio, kada je Kaminski isto, upravo protiv Fenerbahče, i on bio najbolji igrač u areni. Jest. I statistički, sve to, i njegovi poeni, i ta inteligencija košarkaške. Ja sam rekao, i sad stavili u podnaslovu, naravno, izvukli iz konteksta, uvek bih birao Kaminski je tata za Lesor. I sad ti kad neko pokazuje, čekaj ljudi, pa zašto ste to stavili? Ko je stavio? Daj. Pa nema, mislim, nije, ali totalno ono, opušteno. Puci na Google, Kaminski je tata. Ne, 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 Kaminski je tata. Ja kažem, da, ali iz konteksta u fazonu, rekao sam, u tim u završnicama, što se tiče napada, tak. Uvek biram Kaminskog pre Lesora, uvek su ta poređenja. A šta bi to Lesor u tom radi? Pa Lesor nije šutno čovjek dalje od 2 metra cijela sezona. Nikad, razumeš, pritom on nije kad je išla lopta na Lesora, kad je bila završnica, znači da se ne lažemo. Mislim, i od Lesora sve to sjajno, sve to, i on je odigrao fantastično, ali isto tako zaboravili ljudi da je igrao do februara. Da. Ali ja i njega, on može da i naće, on i ima svoju i naće i bit će utakmica da će on i da bude i match winner i ono, kako, ali kada otvori Kaboklo, naravno, sa tri trojke, pa ne može Željko sada da deli sad na kašičicu da tačno bude i ovaj ovoliko da bude svi zadovoljni. Biće utakmica verovatno i otvorit će Kaminski sa beti trojke. Ali ostaće stvarno enigma ovo što je Kuzma pominjao, dakle, otvoriš sa tri trojke i odbrana koriguje, naravno da neće više da te puštio i ti do kraja ne priđeš košu. Dakle, Kaboklu nije prva utakmica danas da ima manje šuteva za dva nego za tri. I jeste, lepo je krenulo te, otvorio si tri od četiri za tri i ta jedna trojka koju je šutno kada ono već kada je bilo rešeno. To je bilo već rešeno, bila kraj utakmice. Ali da do kraja ti ne pokušaš da pokažeš da postojiš nešto u tvom arsenalu da budeš opasan protivnički koš. Jednom je šutno za dva i promašio. Ne sjećam se istinu koji je to šutio. On živi od lakih poena i svedoci smo da je toliko zakucanje kad mu iskreiraju iz mesta, skok u napadu, prati ono. Ele je u prvom promenu isto bila sjajna akcija, međutim Naneli mu nije lepo bacio kad je promašio, kad je bio u seriji. To je maltene odmah nakon 11. poena mogao bude 13. Otišla, nije mu dobro bacio, on koji je skočan može mu se baciti. I on danas nije imao lagane poene od kojih ono, svako voli lagana dva zakucavanje i sve to. Nije još uvek toliko siguran, ima lep poluhorog, ali još uvek nije toliko siguran, verovatno to i Željko bi, mislim, nije verovatno, Željko lud, ba neće da mu napravi akciju ili ne znam, da mu se spusti lopta, još uvek nema tu sigurnost u leđenju jedan na jedan, tako da je bolje se osjeća u licem okrenut ka košu i ono u njegovim rotaju otvaranjima posle pikerola kada prati, jako dobro prati, skočan, tako da Ali to je, ali moramo da kažem da nije sad, znaš, kad mi analiziramo i sad pričamo zašto ovaj nije, zašto nešto je i do Fenerbahča. Mislim, i njihove odbrane. Ima nešto i do njih. To je ono što si ti pitao, šta se dobija time kada Kaboklo, onda menja se odbrana, idemo na opciju B ili ne znam kako, tako da, ali mislim da je različito od Kaminskog i jako dobro. Ti imaš totalno dve različite petice. Da, i on je ovde ubedljivo najjače ime, to mi možda ne znamo, ali on je neko ko je tamo 10 godina igrao i na koleđu je bio jako visoko rangirani pik. I mi ga ovde znamo po tome što, eto, Kuzma je tražio način da zagre za reprezentaciju, ili tako? Kobre. Kaminski. Da, ne, pričali dakle, smo tada. Tražilo se ići na kraju. Da, a šta da će, jedan neki oču? Jedan član, ali svi su ostali pojavni. Djelo mi da se malo, on je isto imao neku povredu, tako, pa je propustio, ne znam, jednu, dve utakmice, koliko je propustio, dve utakmice, malo, ali kao da, imam utisak, sad ne znam da li me vara, kao da je malo usporio u odnosu na prepovredu. Jeste. A stvarno Što, znaš, on čovjek, baš smo pričali juče,
On ima 10, možda i više računajući koleđ, gde nije propustio nijednu utakmicu, ali ima 12 centarskih sezona iza sebe. Nije realno da on sada se vrati posle povrede i da kida obruč. Tako da nisam optimista da Kaminski može mnogo brže od ovoga i sa mnogo nekom većim energijom. Ali da lepo rešava na niskom postu i da Partizan to možda ne može da ima u kaboku. Pa da, ali pogledajte, mislim, nije ni Željko lud. Sada vratimo utakmice kada je on na parketu i kada se igra jako, kada je jako bitan napad, ono, gleda se Kaminski da, da, da. U preuzimanju kada ostane nizak igrač. Najbolje rešava mis meč sa niskim igračom Kaminski. Da, da. Ima i centarsku tehniku i zna da doda i zna, ima povratan pas. E, Kuzma, stalno pričamo o tome ko fali Partizanu, danas je falio Ledej, jako je bio tu, falio on je pravi Ledej, ali Avramović i pravi Smajlagić, ne ovaj iz derbija, čini mi se da baš fali. Njihova energija, govorimo o energiji, dakle, Smajli koji stvarno... Svaki igrač koji je već tu i u procesu i donosi određen kvalitet. Avramović, pritisak na loptu, pričali su nam mnogi gosti koji su bili ovde, Smajlagić koji je jedan od retkih koji je čitao Tavaresa, pa malo unutra, malo spolja, malo trojka, malo ide na prodor, tako da nedostaju. Mislim da je Partizan morao bolje. Ne da mislim da je Partizan mogao do pobede. Ipak igraju protiv jedne ekipe za koju stvarno mislim da je incident o Zvezdina pobeda. Na stranu što je Zvezda odigrala sve kako treba. Ovo što kažeš, pita se i Fener. Veliki broj loših odluka u napadu je prouzrokovao da je Zvezda to uspela da kazni. Zvezda nije jurila i otuda pobeda. Ne zato što su odigrali majestralno, jer mislim da je ono u poređenju sa beogradskim izdanjem protiv Fenera bilo nebo i zemlja u odnosu u samom kvalitetu utakmice. Ali Partizan je morao da odigra takvu neku utakmicu. Kad nedostaje jedan, kad nedostaju dva, to su ozbiljni problemi. Pritom kažeš za Ledeja koji je tu, a nije, i to je već veliki broj. Ponitka koji nije u sastavu, Jaramas koji ti ne ulazi. Dakle, ti ako treba biraš između ovih 7 igrača da pobede ipak jednu ozbiljnu rotaciju, ne zaboravi da je Šanl krenuo u utakmicu baš iz razloga, znajući da je Kaboklo tu i da može da mu parira, pa nije pošlo kako treba. Ovo, ipak imaju 12 raspoloživih igrača koje su mnogo više koristili. 5-6 čovek uzme i strovali sve što nije rekao do sada. Rekao sam ti uče, gledao si me belo. Ali tačno nema, sam ti rekao, mislim, će pobedi 4-3. Kada se tako desi, ono, to je... Mislim, svi se da pripremaju utakmicu, gledaju koliko ko igra, ko daje pojene. I kad ti neko tako... Poremeti. I kad ti da neko 4-3, on je na 4-4-5 je promašio, mislim. Jeste, na 4-4. On je, znači, u trećoj četvrtini kada se odlučuje sve, on je dao već 4-3, on je na 14 poena. Znači, kako nije, to, oni pobeđuju svakog, oni će pobediti Real Madrida u Madridu kada ti Sestina da 14 i da ti Dorsi da 24 poena. Koji nisu prve opcije. Što ne potvrdiš ovde pred 7000 ljudi da sam rekao da će Sestina koji ima 2 poena u prosjeku kako, sutra, ne potvrdim, Papajani smotli u prvom planu i da će Sestina da pokide. Ti si rekao da će Jago da bude najbolji i stvarno je bio. Rekao si da će Jago biti najbolji i stvarno je bio najbolji. Rekao sam nego šta je. Sam rekao i za Skota da će da ima seriju od pola. Sere, ne znam zašto vi ne gledaju naš podcast. Mnogo je lakše. Kad je došao Byron Scott? Ko je Scott? Byron. Mike Scott. Byron. Mike Scott. Gde on igra? Ko je Mike Scott? A, ovaj, da, ovaj Indijanac. Byron Scott, znaš Kuzma ko je Byron Scott? Kako da ne znam. Obavato. Znači, to je bio taj period kada je prestalo pa da se kako, prati. Kako, Byron je bre... Legenda, bre. A Byron Davis, tu se već gubiš. Tu već. E, to je onaj... Byron Davis Miles. Charlotte. Byron Davis. Vrlo cenjeni. Dobro, ajmo sad da pređemo na nešto drugo. Da. Mićo, jako da završimo s Partizanom, ali pričao si o rasporedu, mislim da Partizan do kraja januara ima korektan raspored i da to kako će odigrati do kraja januara, da od toga zavisi apsolutno nastavak sezone i to rekao bih u oba takmičenja. Evo i zašto. Partizan u duelu beogradskih ekipa za 3 dana dočekuje Makabi. No. Onda gostuje Ciboni, što bih rekao da je jedno od lakših gostovanja u ABA ligi, što je dobro. I onda imaš to gostovanje Panathinaikosu gde stvarno mislim da Partizan ima šansu u bilo kakvim okolnostima. Zato što ja volim kad igraju Željko i Ataman, no. Nekako uvek mislim da Željko tu ima prednost. I onda imaš Megu da se revanširaš Megi u domaćem prvenstvu i onda ti dolazi Žalgiris u arenu i onda te očekuje iz ovog ugla bih rekao možda i nešto opušteniji derbi protiv Zvezde u ABA ligi zato što sad si trenutno toliko iza da ne moraš to da gruvaš da ti nije biti ili ne biti ako pobediš opet si jednu pobedu iza
Ali dobro, sa tom pobedom to tako, sve menja u jednom. Ali mislim da za razliku od prošle, da ista situacija bila prošle godine, da je Partizanu preokrenula sezona ta pobeda u derbiju. Da, apsolutno. Tako da, kažem, do kraja januara ne izgleda to tako loše što se tiče rasporeda. Dakle, ne vjerujem pa, da Partizan može da odigra još jednom loše onako mislim, proti Zvezde. Mislim, pred ovo kolo, kada se pogleda raspored, daleko je, recimo, Partizan i Zvezde, Zvezda je imala daleko bolje raspored, kada se pogleda nego Partizan. Sada izgubili su i Partizan i Crvena Zvezda, a sada gledajući ovo, sad se onako, nema ništa, još uvek ništa nije pod biti ili ne biti, ali ova utakmica sa Makabijem od nenormalnog značaja, ukoliko imaš ambicije, a imaš ambicije tako da je. Uđeš u play-off. Kolika razlika između 10, 11 i 11, znači, 10? Znači to nema. I da i sada, se preseče dva. Pritom, već Partizan ima loš, da kažem, koš količi protiv Crne Zvezde, loš koš količi protiv Fenerbahče. I sada dolazi ti Makabi koji te dobio 15 razlike ili 14, jedina utakmica u Tel Avivu, ili tako? Ovaj, ali sada ne gledam sada se to dobije 16 razlike. Ako može u jednom trenutku, mi smo ih prošle godine pregazili jedno, mislim ovde je bilo jedno 20 razlike. Nije bio egal prošle godine, bio egal ovde. Ono bilo možda najbolja utakmica prošle godine. Siguran da je bilo kako egal. Kako ne, pa ovde znaš da smo ih gazili i da su uvek vraćali. Dakle, nisu tako, mogli onda da... Onda je to, onda pomislio sam da je bilo 10-15, ali nema veze. Evo sad ću ti reći, prošle godine 96-88, ali tek smo prelomili u posljednje minutu. Dakle, bilo je a dobili smo posle četvrtinu 27-20, oni su vodili posle tri četvrtine. Znači, to je, onda sam nešto sam pomislio da je bilo, ovaj, ali ovaj, izuzetno važna utakmica, jer ne daj Bože, u slučaju poraza, ti sa njima imaš 0-2, ti si onda već u problemu, jer su to direktni konkurenti da. I Fenerbahče i Makabi i ono. A sa pobedom, a siguran sam da ćemo da pokažemo ovaj... sasvim jednu drugu sliku, a sve pričam da nije to čitava utakmica, a ovo u Istanbulu je bilo, to je možda zadnjih 13, ja bih rekao zadnjih 13 minuta, da. 14 minuta, 13 minuta, kada smo mi totalno pali i očekujem reakciju igrača i sigurno će biti reakcija, onda će biti, to ne sumnjamo, i uvek protiv Makabija izvanredna atmosfera, to je, što kaže, dugogodišnji istorijski protivnik Partizana, ovaj, i sa tom pobedom ovaj, sasvim onda druga priča i ulaziš onda u onu u sledeće dve utakmice što ti kažeš da može da se napadne ovaj, recimo taj break ili da se napadne Panathinaikos i onda posle ti dolaziš Žalgiris da si ti ovaj, mada Žalgiris, šta je uradio danas Žalgiris? Pobedio u Valenciji. Pobedio u Valenciji, da, i to znači ja ne više, ništa mi nije jasno, To je jedna od onih utakmica koje mora da se pogleda, ali ja ono što sam malo gledao, vi su ih sve vreme držali na distanci. A to je Žalgiris. Jeste. Znači, izgubili, dobio da, sad prva utakmica. Da, neko njih očekuje što Vitieri došao, mora nešto da se desi. Pa ne znam, ali Vitieri. Onda i Hasel rastoči. I onda sad dobio Valenciju koja je u dobrom onom momentu, mislim da kažem, sa pobedom su... Jeste. Mislim da je dolaskom Pengusa sve narušeno tamo. Ono, imaju 8 playmakera, i ovaj Hermansson se vraća, i Jović, ajde, i Harper. Da ne bi otiće, sad tako prelazimo na Zvezdu i to. Ja imam zahteve da prekinemo. Samo pre. Ljudi, da mi neko objasni. Ko se pita za dovođenje igrača u Valenciju, da li je to GM, da li je samo trener, da li je to predsednik, da mi neko objasni gde vidi Pengosa u Valenciji, umesto koga i kako će da trener deli minutažu. Neko će da strada, ali ne znam ko, izgleda da ne vjerujem da će Jonesa da pomre, da će Harpera da promene, Jovića da će sigurno, Hermansona su čekali. To je četvrti playmaker, ali to su igrači koji isključivo mogu da igraju na kecu. Niko ne može dvojku, može u nekim ludačkim završnicama da igraju Harper i Jovića. Harper može Harper. Pa dobro, ali mislim to ni nešto naliče, on će da istrčava i da bi šutno trojku u drugoj sekundi. Ali ti imaš četiri basic playmakera, odnosno imaš tri i dovodiš četvrtog. Da mi neko kaže, samo zato što je on dobio, on je ime, ono, ali on je, vidi se, u totalnom kontraritmu, ono, iako, ja i dalje smatram da je on dobar igrač, ali kada nađe ekipu preko leta, da se s njima trenira i da uđe u sezonu sa nekom ekipom, ovako na pola i ništa mi nije jasno šta žele dovođenje. Time da kažu, da. Tako je. Kuzman, pričali smo prošle godine i sa tim ćemo da završimo što se tiče Partizana, evo možda Mića možda nam pomogne, ali... Evo vidiš kakav odnos ima i u Željku Jaskivičius, kakav odnos ima sa svim svojim bivšim igračima i bivšim pomoćnim trenerima, to je više nego srdačan odnos i stalno potencira da je prijatelj. Ali ti si rekao kako vas i Kataša zvali dok igru u Panathinaikosu, to je neki neverovatno hladan odnos između njih dvojici, iako mu je bio trener u Atini. Jel mi će imaš neku informaciju šta tu nije štimalo sve vreme? Njih dvojica kad se pozdravljaju, to je samo zato što moraju.
Tako mi deluje. Željko i Kataš? Da. Nemam ni priput i sad ti mi pitaš. Obrati pažnju u petak, kažem ti, vidio si kako dobro, sve svoje. Njegova, ali, meni ali igro je za njega i osvojio su zajedno. Ali meni je fascinantno kada u prvom minutu kamera prikaže Kataš. On je bled, da u jednom trenutku pomislim da nema krvi uopšte. I to mi je neverovatno. Pa vidjet ćemo sledeći kola. Ali svi smo mi bili, kažem, i igrači. I svi, niko ne voli igrač da vidi kad vidi bledog trenera, ne, znači koji nema reakcije kao uopšte. Bez reakcije. Utakmica ta u Litvani, Fenerbahče i ono. Ja sam gledao u početku, onda sam posle išao da radim utakmicu, ne znam, ja mislim da je Partizan posle toga igrao. Ne, bio derbi. On je u drugom minutu bio bled. Da je rezultat 6-6, 8-8, 12-12. I sad, ja ne znam da li je on takav lik, da li ja ga ne poznajem dovoljno dobro. Sad nam je tu, možemo ga dajemo. E sad, a to što ti kažeš, stvarno nisam primetio to... Da, čudno mi je bilo, zato što kažem, ipak s njih dvojica imaju ozbiljan, ozbiljan zajednički background. Pa dobro, jeste, ali sad šta bi tu moglo da bude problem? Evo objašnjenje, dobri smo. Dobro došli u 251. podcast, 252. podcast koji govori o utakmici crvena. dobili smo objašnjenje šta je skateš. Ajde. Samo poli. Kataš je reptil. Eto, sad su nam rešili ovo. Da. Sa Partizana prelazimo na Zvezdu, a nemamo šta drugo da koliko kažemo. Koliko u live-u? U live-u? 3367. E, dobro. Onda ćemo da pričati. Znaš koje su obrekli? Dobro ili loše? Ili... Pa kako nije dobro? Pa, znaš kako? Kada si ti bio prvi put kod nas, sad ja ne mogu setim kada je to tačno bilo. To je bilo 2022. Ne, to je 2013. bilo. 2022. Kako je rekao na početku, mi će kao, znam da godinama radite ovaj posao, mi postali dve godine pred šest dana. A dobro, godinama su dve. Četvrta sezona. Ušli u treću. Da, ali treća godina ovo četvrta sezona. A zašto sad bez pa nek ljudi pomine, neko se uključio prvi put, ne, sad yes, pomisli kaže, da radi. Kaže, da im šta je bilo pre 8 godina. Da. Ali, kada si bio prvi put kod nas, sećam se da sam bio začuđen kako je u live-u prešlo sa 900 na 1000. Mislim da sam prvi put video 1000 i nešto live-u. 4 cifre. 3, 400, ovako, pazi, porazi Zvezde i Partizana. Da smo dobili jedni drugi. 18.000 je bilo. Pukao bi vjerojatno stream. Mićo, jel si voljen da komentarišeš Zvezdu? U ovom svom podcastu sigurno to da reši. Naravno. Ajde, ja ne znam, ovo sve što ste sad čuli, samo možda se preslika otprilike. Možda se preslika zato što je... Ovaj... Šta je jednako loše bilo danas za jedni za drugi? Ne, jednako loše porazi su, jednako loše odbrana u određenim momentima u Zvezdinoj utakmici, cela utakmica, gde mi je kroz glavu prošlo u jednom momentu, ok, vidi, nije ni strašno igrati 30 minuta u nekom egalu, bitno je da si tu, da ne zaostaješ, pa onda, ako imaš tu neku malo... Međutim, to je izostalo. Ne da je izostalo, nego je na kraju i 14 razlike za Asfel. Naravno da mi se ne dopada igra koju su igrali jedni i drugi. Za Asfel mi je to potpuno tipično, za Zvezdu nije bilo. Iako, ako posmatramo po postignutim poenima, daj molim te, koliko je bilo? 50-ak poen? Šta? Pa Asfela i Zvezde, je li tako? Kako 50-ak? Došli su do 50 jedni i drugi. Na poluvreme. Ne, na poluvremenu nije. Znam da je kraj, koliko je dao Asfel? 100 ili 102? 106. 106. Gde ti je? Ajde, ovdje ćemo. 106.91, tako je? Ne, 191. Ako govoriš konkretno u prvom poluvremenu... Mislim da je daleko je više bilo, pojena bilo u drugom nego u prvom. I meni se čini da, ali u prvom poluvremenu je bilo 48.45. 48.45, na gostujućem terenu. Zvezda 45 pojena, kod kuće može da. 48 je primil. Mislio sam i onda je koliko 52? 52, 46, drugo. Pa eto. I mislio sam da će biti to na neki način. Međutim, onaj moment kad Zvezda treba da preokrene, to je toliko stihijski. To je jedna trojka, druga trojka iz istog napada. Iz istog napada ljudi šutiraju, ne mogu stvarno da smisle nešto pametnije. Ja se slažem i umor, i brzina ovih igrača, i skočnost njihova, ipak jedan reket koji je dovoljno dobro zatvoren. Ali ne znam koja je bila ideja kako dobiti utakmicu. Prosto nisam video. U tom natrčavanju ne možeš da igraš protiv njih. Jer ono što oni rade jednostavno je nešto na što oni mogu da sprovedu. Nema mnogo igre, nema mnogo kretnji, svako je tu u nekom 1-1, svako će da šutne i trojku i dvojku i šta god i zaista sam očekivao neku kolektivniju odbranu koja je potpuno izostala. Bilo je dobrih momenata na falu kada je bacao one
čudne šuteve sa linije slobodnih bacanja i to je sve što sam video u toj nekoj odbrani 1 na 1. Delovalo mi je da su stalno korak ispred, delovalo mi da ne postoji Zvezdina odbrana i sa, bez takve odbrane na gostujućem terenu, pritom na poluvremenu čovjek kaže da treba daju više poena, da su odlično, da su dali već 48 i da ako doguraju do 80 da dobiju. Pa znači matematika, što kažeš, ima nešto i do njih. Tako da ništa Zvezda nije uradila večeras, mislio sam da će biti mnogo drugačija energija. Jeste igrala košarku, ali ne ono kojom ona može da pobedi. Opet veliki broj igrača koji je podbacio, veliki broj razočarenja među navijačima i u suštini ništa novo na definitivno najlakšem gostovanju koje Zvezda ima u narednom periodu. Prosto ne znam koja je to ekipa koja sad slovi za ekipu protiv koje ćeš lakše. Masali Alba, za Zvezdu to nije Alba i nema šta. Ali ajde da vas pitamo Bojcu nešto što onako prvo pada na pamet kada pogledamo ovaj meč. Koliko taj neki trener novi, ako je bilo problema sa Pocekom, očigledno da je bilo nečeg, šta može onda unese? Dakle, ja ne vjerujem da je ovaj Pupe, momak koga ne znamo, koji je donedavno birao košarku, on je bio pomoćnik Pocekom, ne vjerujem da je on sada neki košarkaški genije koji uspio da promeni nešto za dva dana. Ali jel pamtite recimo u svojim karijerama konkretno neku situaciju kada je došlo do promene trenera i da je sve krenulo odjednom na bolje? Stalno govorimo o toj energiji, pa da jednostavno da kao da se da nešto sve loše ode i da jednostavno se ekipa opusti i igra bolje. Pa uvek postoji reakcija nakon promene trenera, znači to je definitivno. Da je bilo stotine puta, ono je bi ja sam imao takvih slučajeva i sve to, ali ovaj, da je nešto mogao da promeni, ono pritom on nije nov, on je stari, samo što je promenio ulogu. I došao sada do situacije da može da se... Tako da on ne može sada nešto što vežbali, sad će on u 7 dana, 5 dana, 3 dana da donese 7 novih akcija i 3 nove odbrane. Zato i kažem, ne znam, kad pričamo o toj energiji, šta je to konkretno? Pa nema jednostavno, to oni, ovaj, oni su igrali svoju igru i oni od početka sezone igraju tako igru, neobaveznu, idemo na poen više. Znamo da kada tako razmišljaš ti nemaš šta da trebaš u Euroligi, desit će se što je normalno, pobedit ćeš 2, 3, 4, 5, 6, od nekoga će dobiti, ali ćeš imati pritom 27, 8 poraza. Ovaj, ali najveći problem je što je Zvezda ušla, igrala igru Asvela. Znači igrala igru Asvela na poen više, pritom, da se ne lažemo, nije Asvel toliko loš kada se to pogleda roster tima. To su iskusni i preiskusni igrači. Još večeras nije bilo Dekoloa. Ali neki igrači su u njegovom, ovaj Luvavo je to iskoristio i sada je pritom, i on je NBA igrač, znači tako, da se ne lažemo, ima tu igrača koji imaju ono i onda je ovaj imao svoje veče, je li tako? Sad pričali smo o ovome, ovaj Sestini, o Sestini, je li tako, koji je ono i sad je lik koji nije čak, ima neke, on igrao je, ima, je li tako, čak i više iskustva nego Sestina i onda je pogađao i onda te trojke, dvojke. Ma podigne se dvojke, tim što pogodi, tako je, ostaje sam ali čovjek. Ali mislim da je Zvezda pogrešno ušla u meč, da ide na poen više, jer protiv kada Asvel, kada im se pusti da oni ono igraju trči pucaj, u trči pucaj protiv Asvela u Vilerbanu, oni mogu dobiju svakog protivnika. Kada se pokazate i sad dobro i njihova jedna je slika, iako do Albe, odnosno do Žalgirisa, oni nisu dobili nikoga kod kuće. Oni su imali dve pobjede do skoro i to su obe na gostovanjima. Dobili su Žalgirisa u Kaunasu i Albu u Berlinu. I sad su dobili opet Žalgiris, ali tako, znači prija im Žalgiris. Ovaj, ali oni kad osete tvrdo, upravo to, ne oni može, se ne povlači, tako, ne mogu i onda, krenu to, igraju samo i onda svoju, kreće i nervoza, yes, kreću yes. Šutevi preko ruke. Upravo to, sveće se prošle godine Zvezda tamo u Vilebranu, sveće li? Kako ih je Duško doveo na fabrička. Da, i to je bilo nešto 20 poena. Tako je, mi znači su 60 poena dali ukupno. Tako da je u smislu, sigurno nije Sveropulos napravio, ići ćemo, mi ćemo damo 104, a oni ako daju 100, mi ćemo pobedimo. Ali kako je utakmica išla i kako su oni razigravali, Zvezda imala nekoliko šansi da uđe i siguran sam da je Zvezda napravila i stvorila neku prednost, ne ono u prvoj četvrtini, a je jedan od razloga kako su oni lagano vratili, to je od onih 9-0 za manje od 2 minuta. Tako kraj prve četvrtine. To je toliko bitan moment da ti stvaraš ono... Delo je da nije, a jeste. Jeste prerano, tako, ali ne može... Znači, ne da ga ti održavaš, serija, ali ti... I to iz ničega. Ja sam se uključio, kad sam završio studio nakon Partizana, u trenutku kada je Zvezda vodila dalje to 22-14,
ili ne znam, i 9-0 je bilo je 25-25. Ja mislim tako da je tako, tako je završeno. I oni su napravili seriju, znači 8 razlike za minut i po. 9-0 i 2-0 su dobili u odmah na početku. I sad ti, i onda posle, kada ti razigri, kad su oni bili, osetili se razigrani, bilo je tu nekoliko igrača pogađali, ne pogađali. Ma imaš, tako, imaš koševe koje neće ponavljati više, ali to prosto da, kad tako ne, uđeš u jest, igru. Ali i mislim da, da nije... Nije imala tu agresivna Zvezda, pogotovo pričamo o odbrani, kako je imala protiv Partizana. Znači, to je to i ono što je neizbežno, to je kada se počne da se stvara euforija. Kada krene od jednom, nakon jedne pobjede, dve pobjede, Final Four. Eto gotovo, jest, kupujemo to karte. E, tako ali... da, to su te stvari koje, koje ne valjaju kada se stvara euforija bez da, preke potrebe. Naravno da je jasno da je Zvezda išla i da su... od 100 navijača Crvene Zvezde sada tako pred utakmicu 90 100 bi reklo ba dobijamo. Ma do, da nema znači, tu ništa. Znači da li bi se... jednog našli? Tako pazi. Evo ga jedan. Juče je rekao, ali stvarno rekao odmereno, kada sam baš sam ga pitao konkretno, da li je Zvezda favorit protiv Asvela, on je rekao ne bi trebalo zato što pa je onda rekao jedno pet pa stvari zbog čega ja sam, pa ja sam to sam i ispričao Kuzmi isto bio u društvu, moj kum je veliki zvezdaš i to je bili smo u nekom društvu gde su većinom bili zvezdaši tu potrefilo se. Ovaj, ja sam, oni su, sad pričamo, naravno sve ih ja znam, ovaj, rekao sam da, ovaj, rekao, vi ćete izgubiti protiv Osala. Baš zato što se napravila tolika yes, euforija i to i gotovo. Da je to sad kao je Zicer gradi. Tamo. Da. Zicer, idemo dalje, već se priča, uopšte ne spominje se. Ne, ne, sad je prešao se na Armani i Baskom. Armani, pa, i onda posle toga dolazi Duško, serija od, i sad to kad uđe, i to vjerojatno se, ne kaže sad to se prenosi igrači, ovaj, ali to kada se pravi to, da li je... Tu je onda i trener i sve to jednostavno ovaj neke stvari ono moraju ovo su utakmice ovo je utakmica koja ti je ala play-off. Da, ovo to znači, pobede u ovakvim znači, utakmicama, ovakve, tako je, ne? Da ti ogromno samopouzdanje, znači ti bi otišao u Milano. Oslavlja koji ne igra bez 5-6 igrača. Pa evo, ti ideš na krilima ovoga. Na krilima pobede i krilima prethodnih pobeda. Tako je. A ti sada si ono... Sad si opet nesiguran, down, sad opet nesiguran, šta ćeš. Tako. Još ako Šabas krene da daje, počne se nerviraš i što sad daje, a nije dao. Ali vidio, ima ta prva četvrtina je, ok, tu se svako igra šta igra, previše poena za moj ukus. Međutim, šta mi je bila ideja? Mislio sam da će Zvezda u nekom momentu da tu odbranu skupi. Kada odigraš drugu četvrtinu i odnos faulova bude 5-0 na petom minutu, onda moraš da razmišljaš manje o kriterijumu suđenja, tako, moraš da ubaciš i taj segment i kažeš, ok, ajmo sad mi na prodor, ajmo mi sad sve to da radimo, ne bili smo došli do tog nekoga. Zvezda ne ide u tom momentu i dalje ostaje u nekakvom egalu. Počinje treća četvrtina koji je isti odnos. Zvezda je već u bonusu, ovi niko dođu u bonus. I onda vratiš film i pogledaš da su sve to bili šutevi za tri poena. Dakle, gde je ona ideja da ti njih ubacuješ? Jer tamo ne igraju kolektivnu odbranu. Tamo čak će ići do kraja, Nedović je par puta otišao do kraja, niko nije hteo faul da napravi. I to nekoliko puta, ne jednom. Nekoliko puta. I ti umjesto da to baziraš, da to bude glavna igra, da samo se sjuriš tamo, ma nek dobi rampu, nema veze za rampu, ali da vidimo kako će to da reaguje. Zvezda je opet išla na neku neverovatan broj šuta, daćeš mi statistiku koliko, je puta koliko su puta šutnuli za tri. Zvezda 12-33. 33 puta. A za 2-34. 34 za 2 puta. Pritom nije loše, 22-34. Ali nije bilo razloga, nije taj faul pravio toliku pometnju. Jeste, a pritom pa Asvel koji igra na padački, koji igra šutiri za šutno 23. Pa da. Prava mera. A ti si šutno 33. Da, vrlo. Ali, 33, ajde Kuzma. 12-33. 12-33. A Asvel imao 8-20. Kuzma, ajde da pričamo malo sada ipak šire ovo utakmice na uzrok. Ja tako, Zvezda isto uzrok, kada je gotova utakmica dala dve te trojke. Yes, ne, da. Nisu tih 12 bile... Nisu bile u momentu, ne. Kada je došao Sferopoulos, odmah se videlo to kako akcenat nije na odbrani kao kod Duška Ivanovića. Nego da je slobodniji u napadu i da se igra u napadu. Zaista imaš, recimo, utakmicu protiv Makabija gde je sve ulazilo, gde je Zvezda igrala. Rapsodija je jednostavno bila u napadu, u pioniru, u praznom pioniru. Ali generalno, da li Sferopoulos sa tom svojom, da kažem, filozofijom koja je bila u Makabiju i ranije Olimpijakosu, da li je moguće to da bude u Zvezdi gde imamo igrače koje svi znamo koji su pre svega spori? Imaš Todosića koji spori, imaš Davidovca koji spori, imaš Lazića koji je matoriš Mahangu koji je mator, imaš Tobi koji nije, da kažem, ne znam koliko pokretan, imaš Bolomboja koji je ipak statičan. Jel
Zvezda može da igra napadački? Ne, Zvezda i ne mora. Zvezda ne odgovara način kako igra. Nema toliko pokretljivih igrača kad pogledamo individualno. Šta rade igrači Asela? Oni mogu da naude samo ako uletiš u njihov ritam i ako ti je odbrana ispod očekivanja. Kolektivna odbrana znači da svi rotiraju i svi skupljaju, kao što je Zvezda odigrala dobro prvo poluvreme protiv Partizana. Dakle, sve je bilo skautirano. Ovde je jako teško skautirati zašto njima sve jedno ko je na kojoj poziciji. Ti si vidio, da, svi se zalete na koš. Ali tim pre je odgovornost na svakom od igrača veća. Sferopulos pravi u jednom trenutku nešto što ne znam da li su imali prilike da vežbe ili su na timeoutu nacrtali onaj deo kad igraju zonu. To je lepa stvar kad hoćeš nekoga, ali ja mislim da čak koncepcija, mentalni sklop igrača Asvela, uopšte nije u fazonu da li oni promašaju ili pogađaju. Onaj će da uzme šut, baš ga briga. Problem je, kad ti dva puta zakucaju iz zone, jer onda postojiš pitanje, pa čekaj, čekaj, mi hoćemo da ovi šutnu, nećemo primu iz reketa, tebi se desi. E, to je to. Ne možeš ti da vežbaš nešto tako što si nacrto i rekao ti stojiš ovde i to funkcioniš. A mislim da za to nije bilo dovoljno vremena i iznenadila me ta zona, nije donela nešto, pogotovo ne zbog toga što je pogodili trojke, nego zato što su razbijali zonu tamo gde se razbijali. Da li je, sad stvarno, znaš bolje verovatno ili znate bolje, koliko puta je uopšte, Zvezda uopšte stajala, ja ne znam, ne, sada. Tokom, znači ovo je prvi put da je stala u zonu. Prvi put. Možda nešto u ABA ligi da nam je promaklo, ali... Pa dobro, ABA, to ne, ABA, što se tiče Evrolige, ma ne, ja se neću. Ja, zato ne. Pitam da li znate, da li imate informaciju. Ne. Zato je onda to čudno, da. E, a onda dolazi taj... Da sam juče pomenuo da bi trebalo da se igra možda zona zbog Tobija, jeste. Da ne bi njegovo tako bilo u ispadanju. Samo ne znam, ali on u zoni ostane, čovjek zakuca iz reketa. Da. Koji primi loptu u reketu. Prvo je pitanje kako si primio ako samo stojiš tamo gde treba da stojiš. Tako da ništa nije išlo, apsolutno ništa, ali Zvezda je imala taj egal koji mi je negde davao i dalje i u četvrtoj četvrtini mi je davao, znaš, kao, ok, bre, dobro je, tu si u egalu, ne gubiš u krajnjem slučaju. Međutim, zaista nije bilo fizionomije igre, zato što ako su svi, a bojim se da mi je tako delovalo prvo poluvreme, kod većine igrača, onog momenta kad je Jago vezao neke poene, otprilike stalno lopta ide kod Jaga, kao sad je Jago taj koji ne, treba da reši utakmicu. Uvek. I čak je i kada nije šutirao, on je bilo kod njega 15 sekundi. Tako je. Ne možeš ti sada prepustiš to. Mi pričamo da li će odigrati neku napokon dobru utakmicu u okviru Euroligije. On odigra. Stvarno, ne možeš ti ja prigovoriš u nekim rešenjima koje on imao. Ali ne može to da bude ideja igre. A znali Nedović, smo da će igrati 25-30 minuta u ovakvom okolosti. Nedović otvori utakmicu fenomenalno. Ne može bolje. I onda ga iseče onaj faul Javorov, ono govno što je svirao. Ne mislim na čoveka, mislim na Govnevu odluku. Ja mislim da baš mislim na čoveka. Polaže čovek, lopta u koš, ne, on pada i oni vam poništa koš. I šta je koš na kraju, šta je odgovor, šta je, koje je pravilo? Pa. Ja bih volio, pritom nije bio krug, ili tako? Nije bio krug. Ja, a vi ste videli situaciju pre toga, ono sa onom nogom u krugu, ono što su gledali, ne znam koliko. Isto faul u napadu. Nad ovim... Ne, bio je koš i faul. Koš i faul. Da. Tražio je challenge. Da, a ne, ili govoriš situaciju za Nedovića kada je dao koš, pa je svirao onaj faul, kada je onaj... Pre toga je bio faul nad Jagom. Što je izbacio pre nego što je... Da, pre nego što je... Sad, koje su pravi? Ja bih volio da... Da neko objasni, to je pravilo. Onda gledaju, onda sudija nedvosmisleno dosuđuje onaj koš, faul na šutu od Bolomboja. Nedvosmisleno, on uopšte ne gleda, tek gleda na challenge da ovaj drži loptu u jednoj ruci. Aman, ljudi, ima vas trojica, dajte, znači, usaglasite se. Ali da ne bude da je sad sudijska odluka... Da. No, na trojici, da. Kada... Ali aj sada ne bude da je ovaj, da su sudije, nisu sudije. Naprimjer, mene u momentu egala u četvrtoj četvrtini izluđuje što je Hanga jednu loptu bacio u aut, Gedraitisu pa Ika uvatio, što je drugu bacio između Lazića i ovoga. Jest. Neobjašnjivo. To je bacio Bolomboj. Bolomboj bacio. Da. I treću ona preko pola. To su tri lopte koje u ovakvim glupavim utakmicama, koje nemaju taj i to u trenucima kad Zvezda posle dobre odbrane i kad je u seriji. Tako je. Da. Pa to su, ne sad sudija ti svirao, ma da si ti tu dao 6 poena. Pričamo bre potpuno drugačije, jer ti si u suštini izgubio vođstvo jako brzo i ni na šta. I nisi se vratio nikada u 5, 6, 7 poena. Što bi sigurno proizvelo još bržu igru, još luđa rešenja, ali nisi bio u toj poziciji. I to je u toj prvoj četvrtini igrač koga ja nisam ni znao da uopšte je igrao u Aselu. Ovaj je vratio u toj seriji 9-0 učestvovao sa... Ovo Jakov? Jakov. Da.
učestvovao sa recimo 5 poena i 2 asistencije. On je njihov igrač 5 godina unazad igrao u Beogradu za njihove ove klince 18 godina. I onda otišao na pozajmicu, otišao kod Gileta u Jerusalim. Inače čudna priča, ima i dansko državljanstvo i ovo, ali smo pričali juče kako bi ovaj novi trener mogao da koristi te igrače koje Podseko nije. Nismo verovali da će baš da Loa da koristi, ali jako mali je prošao. Tako. Ja mislim da je najveća razlika Fal, koji više igra definitivno, ovaj, ako se ja ne varam, od kada Podseko je na izlazu pa vratim. Da, na račun ovog Igbuna, onog što sam ja pomenuo. Podseko je bio protiv Žalgirisa. Ne, jeste, ali on je već nakon pobede smenjen. Tako, mislim, ali i opet već, da se vratimo, da. Koga smenjuje posle pobede? Fal je da ima dao 27 poena. Jeste, ali do tad nije igrao faktički. Jeste, pa se tu kao nešto, pa je možda to, evo vidiš, smo ti rekli, možda i to, sad lupam. Ali stvarno je čovjek doneo pobedu. I danas otvara utakmicu i on daje poene. I samo se pitam da li će neko da se seti. I sete se i stvarno ga unakaze u onom jednom periodu kad ne može da koš. Pa to je to. Pa nek spuštaju sad loptu ispod. Ma čekaj da dobije loptu, pa nek se prvi zaleti, nek napravi faul, samo da nema lakih poena. Međutim, ništa od toga, sve je izostalo. Nema, opet pričam o energiji u odbrani, koliko god su se trudili, nije bilo ni loših momenata, iščačkali su neku loptu, spasli nešto, zatvorili sve to, ali to je zaista u toliko malo procentu utakmice da prosto kad primiš to poena nema šta da analiziraš koji je taj segment odbrani, defanzivni dobro kako je statistiku imao Lee? U procenti Lee je 23 poena, 3 od 6 za 2, 4 od 7 za 3, svih 5 penala je dao, imao na to i 7 asistencija. Od tih 23 poena, on je u drugom poluvremenu sigurno dao jedno 18-19. 16 da. Minimum, da, jeste. U zadnjoj četvrtini minimum jedno 12 je dao. Da. Podigao se čovjek jer si ga pustio. Pričali smo o ovom Edwinu Jacksonu, pričali smo o ovom Kahudiju, pričali smo o ovima, dakle, jedini koji tu može da se razigra s polja je Perisli. Pa, i nevjerojatno da akcent nije na njemu. Pa znam, vidi, tebi kao padne, kao Light i dao trojku i kao svi kao skandal. Pa čekaj, on završio s 3 poena. Nije bre, prosto tako. Moraš dobro. Ovaj Scott je dao neke silne poene. Jeste, ali na početku. Ma nevjerojatno šta je dao. Jeste. Ali Kuzma, ovo mi stvarno delo kao preozbiljni udarac da na ovakav način u ovom trenutku izgubiš od Asvela i da ti Asvel ovakav da 100 poena. Mislim da je ovo... Apsolutno, zato što imaš Šamarčić protiv CDVite, ali tako? Tako je. I sad ti kažeš, ok, nisam se potrošio tamo jer sam smatrao da je nevažno ili bilo šta, ajmo sada da izađemo sa istim onim stavom. Neka bude 28-14 poluvreme, baš me briga, ali ajmo da ih izuvedamo. Jer to možeš uvek da uradiš. Taman da ne znaš ništa u napadu, ali kad ti šutneš podjednaki broj trojki i podjednak broj četvorki. Četvorki ponovno. Stare dobre četvorki. Ajmo kući. Ima četvorku u big three, znaš. Podjednak šut četvorki je bote čoveče. Gde ga nađi? Da li si ikad izgovorio četvorka? Twilight zone. Da li sam ikad izgovorio četvorka? Imaš ovi butik trojka i ovi kafićan četvorka. A u čoveče, deo ti. Šta sam vam rekao? Jel, u onom basketu američkom što organizuješ sa 8 metara. Kad urodiš tako, nema šta pričamo. Bar ne ja u svom shvatanju košarke. Nikad nisam bio na utakmici i nikad nisam voleo utakmicu koja je to blizu ili podjednako. Jednostavno, ovo je bila utakmica koja se razbija. Taman imali fala 100 puta. Si vidio Prodor Nedovića kad se stušti na koš, fal ne može da ga stigne, on namesti lakat i promaši. Pa ko ti je sad tu kriv? Čovjek sa desne strane i promaši koš. Ovo nije skočio. Nije se ovako nervirao kad sam pričao Partizane, greška Partizana. Zato što prosto... Sad ja, ne mogu svi baš dobro da vide kako mlatara ovaj rukama. Ali stvarno ne mogu sutom osam utisku da su to neke fundamentalne stvari iz koje Zvezda sigurno sa plejadom igrača koji su za to sposobni može da donese više nego ovim što radi. Ali stalno pričaš o toj skraćenoj rotaciji Zvezde, ali danas bilo previše pokušaja i sa Gillespijem i sa Ilićem. Danas si morao, zato što imaš jednog protivnika u reketu kojeg treba da biš. Dobro, ali opet imaš Bolomboja, imaš Tobija, koji je stvarno u nekim drugim bio čvrst. Bio čvrst. Gillespije vidio si našto liče. Tobi vrlo brzo do 2 ili 3 faula. Bolomboj vrlo brzo do 3 faula. Gillespije, daj Bože da je stigao do 3 faula. Ilić dečko odradio korektan posao danas. On je korektno bio ono što je igrao. Čekaj, on lupio neku rampu, nešto se... Nešto i to je jedan na jedan sa ovim, baš sad ovim, što smo ga spominjali. Lim? Ne, Novakom. Ne, kako se zove? Jakov, jest, njemu lupio rampu. Dakle... Dobro zvuči Novak, kombinacija Noam i Jakov. No,
a ne uliva ti poverenje da bude na parketu. Jevi ga, i logično je, u krajnjem slučaju, zamisli, nema ga i sad kao igra gostovanje koje si ti projektovao da je jedno od najvažnijih u ovoj sezoni i sad on kao igra. Ali pritom si video, i to smo i najavili juče, dakle Nedović kada da 30 poena i kada on sam igra protiv protivničke ekipe koja je napadačka i kada se on sam nosi, to može donekle. Ne može celo. Ali ti nemaš drugog, zašto je Zvezda, oto što ti kažeš, ulazila sa njima i od njima? I onda Nedović kao svaki napad ide na Nedu, koji jeste dao 26 poena, 6 od 11, 3 od 8, 5 od 6, sve super. Na njim 6 faulova napravljeno, sve, najveći indeks. Sve u redu, sve u redu. Ali vidio si onda one dve trojke što promašuje. Ne kažem da je bilo drugačije da je pogodio jednu. Nekako mi deluje da se i potrošio i da je snagu. Ali evo, ja se opet vraćam na malog Topića. Kada imaš dve utakmice, jedna protiv Partizana i druga protiv Fenerbahče, kada imaš klinca, sva svetla sveta su trenutno na njemu, posebno znači ovdje kod nas, i kada onako otvori protiv Fenera sa dva prodora gde ovi ne znaju šta ih je snašlo, i kada otvoriš onako protiv Partizana u derbiju 2+1, kada cijela dvorana se trese, ti praktično nisi gubio od tog trenutka, nije energija padala, nego je Zvezda samo na to. I onda bez njega, kažem, ja mislim da je to mnogo fara. I kažem ti, nije dobro za Zvezdu Jago igra 30 minuta i da on ovako privatizuje na moment. On ne bi ispadao iz igre, on ne bi ispadao iz odbrane, on bi pravio faulove u pravom trenutku, ne bi bilo prodora do koša kojih je bilo mnogo. Izvini, ali poražavajući je da dečko koji ima 18 godina dolazi i da ti uči kako trebaš da praviš faulove u kom trenutku, čovjek koji vjerojatno nije gledao ovu Evroligu toliko ove godine s obava za Omega, da ima bolji odnos i da bolje zna šta u kom trenutku treba uraditi. Protiv Fenera sve radi kako treba. Meni je bilo gore kad ima brži igrač od mene, a neće da igra odbranu. To mi nikad nije bilo jasno. Kako ne poželiš tako nešto? Ali upravo si, on i u napadu je donosio smirenost. U smislu, nigde nikako neka panika. Tako je, vidio si par puta i stao, kad je mogao da šutne, stao, podigo ruku, ajde da igram. Ovo danas je bilo onako, prilično šizofreno. Jago izađe napolje, pa ga oni preuzmu, pa on ponovo, pa se odmakne do pola, pa se zaleti. Rešavao je on to, ali ja nisam to video kao Zvezdinu igru, koja će u 40. Minutu da se valorizuje kao 102. Ne, ali nijednu pobedu nema u utakmici gde je Jago igrao i ovako igrao. Tako je, tako je. Znači, ovo nije Zvezdina igra. Tako. Nije, ovo je iznuđena opcija. Jago je, kad pogledaš statistiku, tako, dobro. 16, dobro, meč, 9 asistencija. Znači, to je kad pogledaš, ne može bolje. Pritom procenti šuta dobri. Da li bi Zvezda izgubila da Teo ima takvu statistiku? Nikad. Pritom isto kao protiv CDV-te. To su to, ista statistika jednog igrača, drugog, i to, a gubiš utakmice. I to je zato što Zvezda nije, ne zna dobije kada on ima takvu slobodu. Znači, on je sad igrao sa slobodom kao što igra u Ulmu, pretpostavljam. Jeste, igrao. I nije, kažem ti, onako trojku, vidi se da ima i tu sigurno. Ali baš zbog toga sam pomislio da će on izneti to njegovo i da će Zvezda preživeti zahvaljujući egal igri, jer ima tu baš mnogo poena u rukama. I da će u jednom momentu to, a ne možeš ti to da pustiš, kažeš sad ću ja, pošto to ne ide tako, jednostavno prošao je momentum kada je Zvezda mogla, odjednom su svi puni faulova i ne postoji, zaista ne postoji jedan i jedan. Ne postoji. Svako ko je hteo da ode do koša, deluje mi da je stvarno i otišao. Ne, defanzivno je zaista ovo bilo da kažem neprijatno. Ne, i pomislio sam i to, znaš, sećaš se kad mi pričamo o onim o tvojoj reprezentaciji, kad si ti bio u reprezentaciji, pa kažeš, pa tamo je odbrana prštala. Pa nisu ni naši igrali 40 minuta odbranu. Ali kad stisnu, Borazeru, ti ne znaš šta te snašlo. I to bude talas jedan od 7 odbrana i ti si završio. A ovde sam, uvek volim da Zvezda igra defanzivnije, sporije, da ti segmenti odbrane traju duže, ali sam mislio, ajde, možda je ova utakmica da će oni. Ništa, niko, pa ništa. Se, pa recimo, gde smo najviše peglali odbranu i stvarno na odbranu pobedili, to je svetsko prvenstvo 98. u Votini. Ono, Mlađarija, svi plus Sale Đorđević, nijedan, evo sad i Argentina, četvrtfinale, nenormalno teška utakmica, finale Rusija, ja mislim da je to na 60. neki poen, pa i Grci, a pre toga daju Amerima 90. Da. Tako i Grci, ali bio je tako produžetak. Ali isto je bio mali broj poena. Tako da je ono, i ja se sećam, vraćam se posle svjetskog prvenstva, počinje mi druga sezona sa Tau Keramikom i preko leta je bilo ono, ne znam, tražili me ovi, pa je Kereheta našao neku cifru koju samo njemu bila jasna kako je, pošto sam ja imao, ugubio sam pod ugovorom, pošto sam potpisao na 2 godine, i sećam se Skariolo u pripremnom periodu pred početak prvenstva napravi video od nekih 2 minuta naša odbrana reprezentacija i kaže ovako hoću da je
Ovako, malo ludilo, a. Jesi mu rekao, ono, znači, rekao to ti je završeno? Ono, znaš, ono. E, to, kao, nije problem. Da me, Miša, zašto ti ovako odbilo? Zašto hoćete ovako, razumem? Pa jeste, posle i da ne dam 20 poena i posle ovaj... Da, ovaj dođe koje, i kaže... Ko je onaj crnac na treningu? Pa jest. Kaže, pa taj umesto došlo tebe. Došlo te menje, došlo te menje. Pa taj umesto tebe. Šalim se, ovaj... Buč čombe. Tako da je, sećam se to što ti ga, što je Kizmo sad spomenuo, ovaj, reprezentacije i to, i sećam se da je baš bilo to i kao... A onda, stvarno, recimo, neke dve, tri odbrane, gde oni, to je nenormalno. Nenormalno. Ja. I jedan na jedan, i probijanje blokova i sve to. Kad smo već kod crnaca na treningu, kao ovo izvesno da Gabriel dolazi u Zvezdu. Jeste. Peter Gabriel. Ali ovaj... Čekaj, je to stvarno ili sad neko... Pa objavio je ozbiljan sajt i vidim da i meni je stiglo par proka. Kuzma, tvoj i šta kažeš? Meni je stiglo, Gabriel, ja ne sad i u Tursko nešto igra. Da. Ne, nego ovaj Sudanac što igra za reprezentaciju Sudana, što igra ove sezone u Wisconsinu. Eto, ne znam. Ja mislim, ima neki onaj Gabriel, onaj staj, onaj što igra godinama u Tursko. Kenny Gabriel, on igra u Italiji. Ken Gabriel što igra za Turk, igra za Turk Telekom. Ili sad igra za Breša. Tako je, da. A Breša prva na tebe. Da, Kenny Gabriel. Pa čekaj, jesi sad rekao Kenny Gabriel? Venjen Gabriel. Venjen Gabriel. nisi ostio tu razliku. Venjen ja i Kenny. Ali kako vidim, svako ima svog Gabriela. Da. I Kuzma ima svog. Ja svog. Sa MTV-a. Je li to onaj sa MTV-a? Kakav spot, a? Sećaš? Taj Gabriel je igrao najsmisleniji u reprezentaciji Sudana. Sad na ovom svetskom prvenstvu. Dakle, to je najsmisleniji igrao. Oni od njih 12, on je najsmisleniji. On znači čeka nas besmisao. Ovi ostali su delili oni lakto i imali onakve neartikulisane poteze. Ali ne znam šta da mislim. Ali očigledno da sa ovakvim Gillespijem i ne znam, stotine poruka je stizalo posle derbija. A, Luka Gillespie, kako si promašio, vidiš da je odličan, vidiš da je ovo, vidiš da je ono. Ne znam da krenemo od njega, Kuzma, ono je stvarno delovalo. Nemoj od njega, idi po redu. Ne, da, bolje ne. Kako je statistiku? Maestral. Stvarno je to sve bilo loše. 4 minuta, 44 sekunde. Bez šuta, naravno. 4 faula. Gillespie igrao samo 4-4-4 faula. Pa ne možda veriš kojom brzinom faula. 4 faula, ali da vidiš u odbrinu, ono jako ga prolazi kao ono 2 plus 1. Znači, prosto na minus 4 indeks za tih 4 minuta njegovih plus minus 20. 11 je Zvezda imala. Ne valja svakako. Znači, da je igrao 24 minuta, to bi bio debakl. 70. Ne valja svakako i ništa nije ni proizvodio. Čak ni od onoga što je trebalo da radi u smislu da štema ovoga faula, i tu je podbacio, pošto je faulove pravio na nižim igračima, tako da stvarno nisam bio impresioniran, jesam bio fasciniran njegovim izdanjem protiv Partizana. Moje mišljenje je bilo da je divno kad neko tako odigra, ali da je više proizvod jedne jako loše komunikacije u odbrani. I odgovora Željka Obradovića. Tako je. Da se sada dolazi do toga, sada neko ko se smeje, ali tako? Da, jest. To jeste, i svi znamo ali, da on nije, ali tu, takav je igrač. Jest. A kako je igrao protiv CDVite? Ma ništa, isto. Da. Gore nego danas. I tu je falio taj znači, neki... Znači, zamisli ovo pa da. Puta dva to gore to, za tri minuta. Nakon, znači, to kad odigraš nešto što niko... Ti nisi očekivao u najboljih svojima. Ma naravno. Pritom, ne da odigraš, nego te brojke. I kad ti pogledaš brojke, ono... Tako je, brojke var. Sadamo dosta. I sada kada krene ono, i sad zamisli mene, ako ovako nastaviš ovaj... U prodoru je kasnije na onu rampu koju bi možda stigao da je isprtio na vreme, faul, koš, i vrlo brzo sam sebe izbacio. Ali pazi, 3 minuta protiv Fenerda, 4 minuta protiv Cedevite i danas 4-4-4 protiv ovih Asvela. Kad to uzmeš i kad uzmeš derbi s druge strane, kažem, ja sam rekao, najgore dve stvari koje su se za Zvezdu desile ove sezone su se desile u derbi. Poreda Topića, ispostavilo se koliko mes i po dana, i ekstra ove igra Gillespie-a gde su sada svi mislili da će onda bude taj kao X faktor. Ja sam mislio da će biti za nijansu bolji u smislu stameni i da ne pravi toliko faulova, sam sebe izbacio i ne treba nešto ali tu isto, mnogo trošiti. Utakmica protiv Asvela, Asvel kao njihova odbrana idealna recimo za da ima 2-3 zakucaja da uzme neki skok napad, tako da isprati. Ništa, sam sebe više bi u odbrani nego što je bio u napad. I think Gillespie-a Spagašić. Pa ne, on, ako Teo nije u igri, u svojoj igri, tako, on je neupotrebljiv. Apsolutno, nikog ne može da ga vidi. To što on radi, nikog ne može da vidi. Idemo sa igračima, bit ćemo sad redom, da ne bude smo, samo smo Gillespie ubacili, zato što dobio sam mnogo poruka od drugara koji nisu me kritikovali kada ovo, nego rekao, bili su pravi za Gillespie, a niko od vas sad nije našao da kaže
Eto, sjeća se kada smo ponudili u polu Gillespie ili Tobi, da je ne znam koliko bilo u korist Gillespie, nabrao sam to nakon derbija. Ma i ovaj nije bio bolji, što najgore. Što jest. Lazarević, 6 minuta, bez šuta, bez jedne, nikad nisam vidio statistiku da neko igra više od 5 minuta i da nema apsolutno ništa. Ali plus 6. Plus 6 sa njim, ali ako uzmemo u obzir tih nekoliko desetak minuta, tu otprilike je bilo protiv Cedevite, ni tamo šut na koš, ni sada šut na koš, je li opet to premalo vremena? Nije premalo vremena. To se od njega traži i to treba da isporuči. Ne vidim uopšte u problemu. Očekivao sam ga na skotu. Ništa me ne bi fasciniralo da piše nešto drugo. A šta bi moglo piše za 5.52? Može piše jedan skok i dva poena. Naravno može još nešto drugo. Tako da nije, nikad ni to neće biti glavni ovaj pogled na utakmicu. Za razliku od te ovih 7 od 2 trojke. Pričali smo, znači da, on kad stane na 4 i kad dođe do 5, to mi je sve, ali kad ode na 7, nije dobro. Dao je on jednu sa vrha kapice i onda je tako još 3 šutno. U prvom problemu. Jeste, ono još malo iz kontakta. Pa jest. I to je dve dao u vrlo kratkom vremenskom. Ali to ide iz levog driblinga, a svaki put kad ide iz desnog, on tako mora da rotira i promaši, prošto ne znam zašto ne šutira iz levog. Ali kažu da i dalje rovi, da i dalje ta noga jeste problem i to se baš videlo. Tri asistencije, ništa tu nije. Čak nije ni toliko... Koju minutaž ima? 17. Ma, 17 minuta. A Jago? Jago, 30. 108 minuta. 28, 13. Trti. Da, da. Hanga, Kuzma, danas baš te neke, da kažem, očigledne greške, mada je za 2 imao 3 od 3, za 3 1 od 4. 15 minuta na terenu i ukupno 9 poena. Ma da, ni jedan skok, ništa, jedna asistencija, jedna izgubljena lopta, ono što je on, mene nikad ne fasciniraju ti poeni kod njega, nego baš ove druge kolone. I on neodlučan i kažem sigurno ga muči to koleno i uopšte u defanzivnom mi nije izgledao kao neko ko će preuzeti ulogu tu na sebe. Izvukao je onaj faul u napadu kad ga je Dalo udario laktom i nećem se drugih defanzivnih dobrih stvari koje su bile. A da li vam se čini sa Hanga, samo ću kratko, da li ranije u klubovima u kojima je igrao, a igrao je u dobrim klubovima, nikad toliko šuteva za 3 poena. On sada opredeljuje za 3 poena jedno 3 puta više nego što je u čitavoj karijeri imao. E sad to je rekao, to mi je nešto malo što ono bode oči. Ma kad pogledaš u Realu, prošao je duše dare drugi. Tako je, šta je on radio i sve to. Naravno, kad ostaneš sam, moraš da šutiraš, nema inače. Ali ovo je preko ruke sa 8. Ali on šutira dosta sa velikih udaljenosti. Ali ovo je sad 1 od 4 u akciji u kojoj on šutno trojku, pa su skinuli loptu, pa je on šutno trojku, pa su skinuli loptu, pa je ponovo neko šutno trojku. Just. Pa eno ti ga Gedritis tamo u ćošku. Pa daj njemu nek šutne. Lepše mi kako leti lopta, ako ništa drugo. Dejan Davidovac, 22 minuta, 3 poena, ima onih 2 plus 1 i to je sve što je šutno iz igre. Promašio jednu trojku, šest skokova asistencija. Kada pričamo konkretno Davidovcu, kako nema tu energiju i kako mora bolje, konkretno dve situacije koje su meni zasmetale danas. To je baš ta energija koju govorimo. Dakle, ti si juče govorio kako možda iz njegovog ugla to dela drugačije, kako to jeste neki njegov ritam sa kojim igrama, ali konkretno dve situacije. On udara po lopti, mislim da je Scott bio tu, sećaš se onaj out, gde izgleda da Scott igra posljednji lopt, sećaš se Ika kaže, nikakvu reakciju nemaš. A, da ga zakači, da. Ne, nego da pokažeš treneru, daj da zatražimo challenge. Govorimo o jednoj lopti koja je bila bitna u tom trenutku kada su oni bili u seriji. I onda kraj treće četvrtine, hvataš skok u odbrani, ostalo još možda 3-4 sekunde, ništa. Znači, uhvatio loptu i nije se ni ukrenuo ka košu. Ja bih zviznuo bar horog, pa nema šta, tako, probaš nešto, promašio si toliko trojki, možda te ubode neka takva. Samo da se ukrenuo, ne uhvatio loptu ovako i sačekao da prođe vreme, ispustio i to je. 22 minuta nas. Ali pazi, Davidovac, nakon one sezone i odlaska u CSKA i Davidovac ovaj u povratku. Da, drugačije se. Da, to nije drugačije, to je nebo i zemlja. Mislim, to nije isti igrač. Ali mislili smo da će da ga podigne reprezentacija. Tamo ipak imao neku ulogu i uzeli su srebro. A opet pričamo o tome da je potrošeno. Ali si imao to u karijeri da te jedna sezona, da kažem, ono, ubije za naredni neki period? Pa loša nisam imao, dobro, ali pazi, drugačije su vremena. U smislu da se više očekivalo. Dobio bi otkaz vrlo brzo, pošto tada ono stranac. Nije bilo beskonačno rotiranje. A u Žalgirisu se očekivalo više, jesi ti očekivao više? Ta sezona u Žalgirisu bila onako, da kažem... Ne, bilo je i ja sam imao samo na ono što me usporilo. Ja sam u januaru, na maltene pola sezone, imao jako upalo helioptative da sam morao da 6 nedelja pauziram. Inače sam ja dotle imao...
super. Pričaš da lično ili ono kao ekipno, kao Žalgiris? Ne, generalno. Igrao sam jako dobro, mi smo imali jako dobar tim, naravno sa Sabonisom, ali smo imali i Ed Kota je bio, bio Tanaka Bird, Sabonis bila, bio jedan od Lavrinovića, ali tad je bio povređen, nije tad još imao Jankunas Klinac koji tada počinje da igra i ovi Šalenga, neka trojka, recimo Litvanska, Macijauskas, ne Macija, izvinjam se, Timinskas, i tako, imali smo super tim, ja sam imao svoju ulogu, imao jako dobru i statistiku i u januaru mi se desi ovaj, gde sam ja maltene od tog trenutka, tek na kraju nešto malo igra u play-off i propustim te najvažnije i ta utakmica legendarna u Tel Avivu kada je bila gotova. Mislim, na kraju ovoliko ti je falilo, mislim, to su promili da odeš na Final Four. To je ona, već, ja ne znam, mislim, sam pričao, ili smo, sad ne mogu setim, igra se, to je posle top 16, u grupi su Valencija, Maccabi, Žalgiris i ko je četvrti bio? Da, Unikaha, recimo. Ovaj, gde smo, zadnje kolo igra se u Tel Avivu protiv Maccabija. Ukoliko takav raspored bio, Valencija nešto, to je ono vreme bilo kad je počeo opet problemi, kad su bili Izraeli, maltene, počinje rat. I Valencija je, nije otišla, ona bi otišla možda na Final Four, nije otišla u Tel Avivu. Da igra. Da, nešto je bilo, neki problem. I desi se to da mi, recimo, dobijemo u Tel Avivu, Maccabi ne ide, mi idemo na Final Four. Tel Aviv je već bio određen za domaćina Final Foura. Istog sekunda bi se promenilo domaćinstvo da je ispao Maccabi. Utakmica koja ide u nama, u kojoj se igra se, ono, sve ide kako treba. Pet razlike, 25 sekundi do kraja. Tri razlike, 3 sekunde do kraja i 2 slobodna bacanja za nas. Kako se zove što da? Nemoj dalje. I sad, da me ti pira, a čekaj, niste igli Final Four? Da, pa da. Sećaš se da se Skivičius pozdravljao već, da se opraštao? Da, upravo u tom trenutku. Daje, daje ulaz, kao da se ne, da, namerno ona, da, ovaj, polupuštenje, da ne bi dao trojku, recimo. Pravi faul na nekom Litvancu, prilazi treneru koji je leto pre toga su osvojili evropsko prvenstvo u Švedskoj, ovaj koji uzgred nije znao ovaj dve reči engleskog, nego pomoćni trener koji je i sada pomoćni u Žalgirisu. Krapikas. Ovaj, on je nama, sad ovo što njemu, sa Brka, da, Brka, i, ovaj, i on nama priča sa trenerom, zamisli ko je to ovdje, sad on, trener njemu u litvanskom, na engleskom, i sad povratak i ono, katastrofa. Ovaj, oni su osvojili Jaskeviću sa njima, osvojili, i grli se s njimi i kao srećno. Jes. Ovaj, ne sam na liniju slobodnog bacanja, prvo, maši, ajde, dobro. Drugo, pa ajde, promaši, dok skuvati skok, ono, bacanje. Naravno, ovaj, talje, Tanaka Bird, ovaj, teo da uvati skoku napadu. Ovaj, zarad, da mu se zapiše u statistici. Da. Ovaj, i kao Jovčić je to jedva dočekao, ne bili sudio prestup i... prestup. Pa da, šteta što nije faul, tri razlike. Prestup, lopta sa i to traje jedno 3-4 minuta, Pini Gershon tu ulazi, oni su to prave ono. Naš igrač, Bagacki, što je bio selektor letori, Ajnes Bagacki, koji ušte ne ide na našu povodu, umesto pređe šta, on maše kao u fazonu i ovaj baca neku parabolu. Derek Sharp vata na 9 metara. I u stranu. Između 6 igrača. Kako vata loptu, on u desno jedan korak i okreće se i backhand šut, mislim, onaj njegov fenomen, ali to nije njegov šut. I on daje, ali to nije pipnulo mrežicu. Produžetak. Mislim, sve pa, posle toga dobijaš i Chicago sa Jordanom, mislim, kad se tako desi. Šta se dešava? Ostaje domaćinstvo, naravno, Tel Aviv gotovo. Maccabi je pobedio Fortitudo 45 razlike u finalu. Pa da. 155. Tako. 45 tako razlike u finalu. Dobio je polufinalu prilično onako teško CSKA, Dudu. A vamo je Fortitudo dobio Sijenu. Bili su i Sijena i Fortituda. 45 ili 47 razlike je bilo u finalu. Je li Hafman igrao pokrinite? Tako biš? Da li je tad igrao Hafman? Meni se čini. Nije. Koja je to sezona? Ne. Treća na četvrtu.
mislim da je on je prethodno on je dobio Superligu osvojio protiv ovaj on je igrao 99. 2000 i 2001. On je dve nije tad ko je bio onaj što je skakao ko lud onako Amerikanac petica Barlow nego ali bio ono njihova onaj Parker Anthony Parker koji je tu bio Šarunas i onda tu Sharpie ta ekipa još neki sad ne mogu još ko je bilo ali ovaj nikad lakše kad četiri. I Sharp koji je dobio doživotni ugovor sa Makabijem pa pazi nakon takve trojke to yes. Znači to je EMS osvajaš ono i oni su posle u kontinuitetu yes, su sledeće godine osvojili ovaj u Moskvi da, ono da. Kada je sve pravljeno da CSKA osvoji ovaj oni su dve godine vezano znači da nije bilo Sharpa ne bi ni bilo ni druge godine 100%. Kaže, svaka čast čeka se ovi ljudi sve sećaju, iskreno ja ne znam šta sam na poslu radio jutros. Mora, ipak su ovo legendarne utakmice, stvarno jedna od najvećih utakmice ikada da. Mislim, ovo je ala ovaj trifina trojka sa 40 metara. Da se vratimo na Zvezdu i na igrače, Davidovac, rekli smo 3 poena, Branko Lazić, standardno 15 minuta, po godinu jednu trojku bio odličan u onom momentu, daje trojku, daje dvojku na ulazu da. I sve ništa, kako se lepo izagradio ono, ne vidi se na njemu da ima toliko godine i da je deo. Ništa, sasvim je korektan to sve što je odradio dobro, uvek se trudi, uvek napravi taj faul neki koji niko neće dobi 10 minuta, 5 poena deluje mi da je malo on, pokazao neku čestinu odbrani ne. I on zakucava I to daje dao, trojku. I to je dao 5 poena za 12 godina. Da, za kucavanje trojka. Dvojku i trojku u dva ništa, napada. I više, 4 faula napravio. Svaki put kada je spuštena lopta je napravio faul, ništa nije odbranio. Kad smo kod bolom, kao 4 faula, Bolomboj je napravio 4 ligu 27 minuta. Faula, svi u minimalnim nekim skokovima. Kako je statistika na Bolomboj? 9 poena, 4 od 6 za 2, nije što je za 3, jedno bacanje po Romaši, jedno pogodio. Dva zakucavanja je dobio, sve to je on nešto rešio, ništa to nije bilo. A videli Tobija, ono kada je bilo 8 igrača protivnički... Kad je krenuo na ulaz, majko, nedelje. A ceo Asvel oko njega. Jeste, svi ga prate. Ilić, rekli smo, za ta 4 minuta pokazao neku energiju koliko je mogo. I dolazimo do Nedovića koji ima više minuta, više poena nego minuta, 26 poena za 25 minuta, 6 od 11 za 2, 3 od 8 za 3, 5 od 6 sa penala, 2 asistencije, 1 skok. Ali fascinantno, 19 šuteva za 24 minuta, 5. Da, ali vidio si on kad uđe, ono, on zna da ispuca 6 šuteva u 2 minuta. Ako to je problem, osjeća, to je problem pošto on u mirniju igri to neće doći od tog broja, prosto ne može fizički. Tako, čim se igra sporije. Čim se igra na tih, a ja ne verujem da Zvezdi odgovara i nikad ne volim da bilo Partizan, bilo Zvezda igraju na taj način da to ide što brže, prosto nismo tako koncipirani. Mislim da u tim utakmicama u kojima on dolazi do izražaja, obično su to završava vrlo slično, nekim porazom. Stvarno sam mislio da je otvaranje utakmice bilo nešto gde on želi da pokaže nešto. I došao je do tog 9. poena, dok ga nije isekla ona sudijska odluka, od tog momenta više nema one želje i onog rezona, nego valjda razmišlja samo o tome. Posle toga par nekih ulaza, mahom šutevi za 3 poena, ono što se bunio da je bila rampa, nije, bila je čista rampa. Ne bila, znam, je rampa bila je rampa. Ok, izgledio je faul, pa onda nemoj bazi šutnu trojku iz okreta oko sebe za 90 stepeni, što je jako teško, pa pogodio. Ali to je neko nadigravanje koje nije, ne mislim da će doneti nešto, jer Zvezda u tom trenutku nema tu defanzivnu čvrstinu, pa kažeš on to nešto daje, nego jednostavno koš za koš, koji u momentu u kojem se dešava apsolutno ne ide u prilog Zvezdi. Da, to su bili recimo vezanih 10 poena i on 10 li. Tako je, da. Ti si na nuli, prošlo minut i 15 sekundi. A ne znam da li si primetio, Nedović to često radi, dakle uđe u ritam i onda ajde, sve ide na mene, tako evo, je, tako je, ali igra, ne da. Kad je Stevom na terenu, nego uglavnom pa ne je može, jako. Pa kako Stevom? Pa kažem, Stevom ne može kad je kod njega lopta. Da, da, znači, mora Jago da bude tu kao neko gde ko će da kaže, ja ću se slojim sa strane, ali Teo neće. Mislim da bi mu i rekao. Jeste, i Teo, pošto nije u svom elementu, nema ko da kontroliše, Jago ne može da kontroliše, hijerarhijski ne može da kontroliše, a ja bi zaista voleo da smo mi gledali jednu dosadnu utakmicu, neka pobedi Asfel 73-68, kažeš, uradio si sve, ili tako, defanzivno, ovako. Je li teže kuzmo ovo nego onaj Panatiniko što smo rekli da je od početka bilo onako da kažem smoro, nisi ne, ništa uradio, ništa nisi vidio. Ovo je teže zato što od ekipe možda očekuješ to. Ovo je ekipa koja je Partizan demolirao u poluvremenu na 30
razlike, tako, u trećoj četvrtini. Ali to se uradi strateški i tačno se zna ko šta kako. I pusti neka oni šutiraju. Znači, nemoj da te brine ako on pogađa u jednom segmentu, ali ne može da pogađa i ne može da igra ispod i ne može sve da radi. Ne, ne može, prosto oni su apsolutno dali 100 poena iz tako šarenog napada. I unutra, i iz polja. Koliko ima tih poređenja koji ne možeš da kažeš šta se desilo? Evo, Zvezda protiv Fenerbahča tamo može, da, i Partizan protiv Fenerbahča i Partizan protiv Asfela kada ovde i Zvezda danas protiv Asfela. Ne, jako, jako, baš neverovatno. Mislim da je samo, da su jako kratko trajali Zvezdini napadi, osim onih momenata kada i jednostavno imaš način da sprečavaš kontre po cenu faul. Jasno. Da se ne razigraju. I to je jedna ekipa koja to voli da ta lopta ide, samo to treba. I izrotiraš. I ta Ilić nema jedan faul. Ima ih pet. Okay. Ali nije problem. Neće biti 10 poena na kontu Asvela. Za Kuzmu je Gidritis uvijek najbolji igrač Zvezde. Za mene jeste stvarno danas. 12 poena, 2 od 3 za 2, 2 od 4 za 3. Ovo penala pogodio. 4 skoka, 2 asistencije, 4 ukrade. 4 ukrade. Pa on mora da igra, on mora da šutne tih još 5 lopta. Kad je ukrao onu falu, u loptu, i tad se Zvezda vratila. Inače je bilo u tom trenutku, ovi imaju napad na 5, odmah na 3. I svaki put je iščačko neku loptu i osvojio nešto. I njegova energija je beskonačna. On mora da ima više od 5, koliko je, 6 šutnutih lopta. 7 ukupno, 4 od 7. Mora da ima, mora da ide lopta kod njega. Znači, ako je Hanga i on. Ako je Lazić i on. Ako je bilo ko i on, daj da vidimo dokle on ide. Jer on je taj koji je profilisan za to. To je ono što pričam za Topa. Top ga sve vreme gleda. Znači, vidio si on i tačno ga traži. I on kad prodre, on vidi kada je da je ovaj ćošku i da navuče svog igrača na sebe. A ovde mislim da jedini koji gleda je Teodosić. Rekli smo za Gillespie, šta smo rekli, ali uz dužno poštovanje statistike igre je Jaga dos Santosa 16 poena, 4 od 6 za 2, 2 od 5 za 3, 2 od 2 sa penala, 9 asistencija, 3 skoka, 2 izgubljene lopte, 23 indeks. Mislim da za Zvezdu apsolutno nije dobro da se on ovoliko pita. I da on bude taj koji će bude. I govorio si o toj hijerarhijski i što je Mić rekao, dakle on igra na onom nivou iz kad je bio u Ulmu, tako, ta vrsta tako, slobode. Ali juče si rekao nešto konkretno. Rekao si, ako je ovo je nivo, ova ekipa Asfela nije nivo Euroligije, nego Eurokupa, on se snašao i pokazao da može. Sad pazi, 9 asistencija i ovo što je pogodio. Znači, mi pričamo o on igru loše. A ne, definitivno, sjajnu statistiku. Ma, naravno. Ali isto tako, sada da je Zvezda primila 85 koševa, sad bi bilo hvalospevi, sad bi bilo bajke. Upravo kako je odigrao Jago. Poenta je da mislim da čak i u svemu ome što vidimo, i u svemu što je on promašio, nije on bio jedan od loših defanzivno. Nije. Znači, on se stvarno trudio i pokrivo i krpio. Ali generalno, mekoća odbrane je ta koja tako je dovela od toga. Lite da buši sve vreme, ti imaš jedan hvalu za 30 minuta. Tako je, to je to. Tu mora da bude agresivno. Ne pričamo o napadu. Jednostavno, koliko ima 18 asistencija, od toga 9 Jago. Yes, to je za svaku pohvalu, čovječe. Nemoš ti da pričaš nešto protiv toga. Ali, da li želim 91 poen Asfelu? Ne. Ne, čak ni u želji da Zvezda pobedi ne bih tražio 91 poen. Dobro, ali ko bi, Jole, normalan rekao da će Zvezda izgubiti, da ti neko preduzi kada da 91 poen? Nevjerovatno. Bliži bi bio da će dobio 20 razlika. Pa tako je. I sad imaš tu jako... To znači da opet polazi od odbrane. Ne, i druga stvar, 33 šuta za 3, 34 za 2. Daj ih samo u normalnoj srazmeri. Ja mislim da ćeš možda ćeš i pobediti. Ali sve to ide u Nedovića. Nedović će se... Ide. On je taj koji... Pa jest. O Teja i od Nedovića, da kažem, njih dvojica danas 15 šuteva. Jest, 15 šuteva za 3. Teja razumem. Teo se ne osjeća dobro u smislu toga. Sigurno boli. I nema opciju drugu. Eme spore, emo ne može isprodra polje. Ovo može da radi šta god će. Jest, uvek otvara utakmicu šutem za 3. To je sad već 1-1 svima jasno. On je pogađa, daje od toga jednu promašuje, pa ponovo pogađa. I na 2-3 tu već treba da bude, znaš, ajde šutim još jednu. Ali onda on ide do 7. A nije u fizičkoj kondiciji da to može. Prema tome, jako tanko za utakmicu koja je, glupo zvuči, ali ovo je utakmica koja ti određuje ne sad prvenstvo. Možeš da nadoknadi, nije ni to sporno. Sporno je što je to protivnik. Ako želiš bilo šta da uradiš, moraš da ga pobediš na gostujućem terenu. Da. Ne znam ko je taj sledeći kojeg ti sada gađaš i kažeš, evo, sad je desetkovan ovaj Armani. Ma ni desetkovan Armani mi nije slabiji od Asvela i koncepcije Asvela. Da. I šta sad, ide se na pobedu? Pa okej, okay, možemo deklarativno da radimo šta god hoćemo, to mora da se pokaže. Pritom, ti protiv Armani igraš za 2 dana. Ma da. I gostiš, oni su danas dobili,
Nisu dobili, kako lako god da su nisu dobili, dobili, tako je, kako tako god da su dobili, dobili. Čekaju te kao Florida, imaju Alba? Tri Alba, imaju tri pobede za redom, Mučanić i Tomasu Tresto. Tako je. I sad će ti, i okej, okay. I onda ide ono sada, Zvezda volšebno pobedi, i onda kreće opet ona euforija, pa to sad Baskonija katastrofa, onda znaš. Ali stvarno raspored dobar, evo i govorio je Miće da je raspored Zvezde bolje, evo da, da sad sklonimo Ormanj na stranu i ovu duplu nedelju, neće biti neko vreme duplih nedelje. Zvezda dočekuje Borac, pa dočekuje Baskoniju, pa dočekuje FMP, pa gostuje Šalbi, pa igraš proti Partizanu u Aba Ligi. Dakle, imaš 4 od 5 meča kod kuće, imaš najgore. A posle Albe... Posle Albe ima duplo kolo kada igraš opet kod kuće proti Valencije i proti Barcelone. E, ali zamisli to sve. Koja to euforija. I onda opet dočekuješ Žalgiris. Ne, samo pouzdanje. E, ali samo zamisli s pobedom danas. Tako je, tako je. Samo zamisli s pobedom danas sve to. I ništa te ne boli onda poraz od Armani. Ništa, kakvi, ma hvala Bogu. Možete da odriš, ulaziš, rokej. Roki se sa Šabazom i to je to. Ti sad ponovo krećeš u tu euforiju ako dobiješ Armani. Ali ne može Armani da bude lakši za pobedu od, od ovoga. I sad kao, e, aj sad da zapnemo. Bez navijača. Što, danas nisi hteo. Mislim, nejasno. Nejasno i mislim da je stvarno propuštena velika šansa. Ne zašto mislim da je Zvezda bila favorit u ovoj utakmici, daleko od toga. Pojedinačno kad gledaš igrače, što kaže Mića, nije to bre naivna ekipa, imaju oni mnogo iskustva. Ali si morao da izgaziš, da ti pokažeš vešu. Tako je. Mora danas da se... I nema Mitrovića, mi sad to pričamo... Jeste, Mitrović baš fali. Nema Mitrovića i to je ozbiljan problem. Ili ima nešto kad će se vratiti? Ne. Ali ja sam čuo da kao u januaru se vraća, samo se ne znam pa koga. Pa jevi, znaš, ako će 31. A on je povredio šta? Koleno. Koleno. Imao je taj onaj, znaš, kad vidiš da je neki pokret koji nije, mi ga prepoznajemo i vidiš da je cimno... Da to slično ima i Topić. Ne, Topić je uvrnuo valjda koleno, on je doskočio pa ga je okrenuo. A ovo je onako klecno. I onda ti negde je na unutra. Preskočilo. Na. Nećemo imati podcast do tog četvrtka, radit ćemo i četvrtak i u petak, četvrtak odjavimo. Sutra ne radimo, tačnije, da. Juče ne radimo, tako da sad, evo, kratko. juče ne radimo, da. Juče smo čak radili. Dakle, u sredu ne radimo, da ti sa četvorkom, ja se juče ne radimo, vidi se da nas stiga umor. Sad možemo da najavimo samo kratko taj meč proti Armani, a ono što ja mislim je da mora da se probudi neki inat zbog Šabaza, zbog toga što ti nadaju navijače, znamo da je i Partizan i Zvezda kada gostuju u Milanu, da to je skoro pa domaći teren. I ko treba da povuče? Treba da povuku baš ova dvojica. Teo koji, ako neko pozna Armani, odigrao je na desetinu utakmica i Nedović koji igra protiv bivšeg kluba. Ma Nedović stalno igra protiv bivšeg kluba, bro. On igra u mnogo klubova, stalno igra protiv bivšeg. Ja očekujem da protiv Panathinaikosa dominira ništa, al' tako? Da. Mislim, čak i ne da li dominira, ne da li on dao 20, nije to point. Point je da taj stil igre u tom trenutku ne može da savlada Panathinaikos. Ne, ali ne mislim samo na to, govorim, sad sam rekao da ovaj bivši klub ova igra toliko protiv Armanija, ali generalno nema ko drugi da povuče u ovoj situaciji ako nema Mitrović. Ko sad može da povuče? Nema, Jedritis nije taj koji će da povuče, on će da odradi svoje. Ali to mora da bude spora igra. To mora da bude čvrsta igra. Protiv Armanija će biti. Oni sad ali oni sad ne mogu da igraju brzo. Armani igra sporo. Pa oni ne mogu da igraju brzo. Da, realno tu... Ovo danas pričam. Oni krenu u kontru, ti sečeš. Ma ko rotira? Ma šta me briga ko rotira? Daj Ilića, daj Lazarevića, daj ljudi. Evo, pogledajem statistiku. Koliko ima faulova Zvezda? Zvezda ima... Jel ima ukupan broj? 25. 25. Da. Lazarević nema ni jedan. Jel tako? Tako je. Teo 1, Hanga 2, Davidovac 2, Lazić 2. Samo Lazarević nema ni jedan. Vidi koliko ima prostora za faul. Svi centri imaju 4, imaju Tobi, tako. Bolomboj i Gillespie. I ti imaš još i Hahaj. I ovde imaš 3, 6, 9, 11, 13, 15, ej, 22 faula imaš fora daš. Daj. Da. Protiv ovoga Asfela. Daj mi 22 faula, nek faul šutira svaki bogovetni napad, nek on šutira. Nemam ne samo fali, taj Lover, nije neki penalti da kaže te boli iz glava od dojenjeg bacanja. Kogu god danas bio dobar, danas imao 7 od 7. Kako su oni štirili slavno bacanje? Asfel danas... Ali računajući fal. 20 od 25, a fali promašio 4 od tih. Da, znači dobri su i to je neko, ovaj, daj je promašio jedno, verovatno. Jeste. Nije. Nije, Ndaj, gde si se njega setio? E, Kahudi je promašio jedno. Kahudi, sa onim zakucavanjem čovjek koji je tu između meni te pogodine. Ej, zakucao, 40 godina, bože. Dobro, Zvezdu, rekli smo šta i kako. Ako ne igra sve, znači definitivno Šilc ne igra. Ne samo Šilc, ne, koliko sam ja vidio nešto trojčat. Ne, pričam konkretno Šilc, definitivno. Da, šta je? Da ne tvrdim, ali mislim da ne, je li tako uzme? Ti kad gažeš desetkovani... Kažu da ne igra pet igrača. Da, to je nešto isto da... Da podsjetimo da je Zvezda ovde izgubila od Armanije
I to ubedljivo, to je ona utakmica gde je bilo 22 poena razlike za Armani. Jedini, da kažem, da, jedini poraz. Poraz. Mirotić, Šilc, Lo igra. I Lo ne igra, jesam to dobro? Lo ne igra, Beron ne igra. Znači, Beron, Lo, Šilc. Ima neko digra. A pazi, to su sve spolji igrači, ono... Jest. Pritom ovde su Šilci i Lo dali 50 polja. Sve sam, ne, 60. 50. Sve na Šabaza, 60. Na Šabaza se sve svodi s polja, tako da... Pa tu će biti, i ti znaš da će on šutnuti yes, između 15 i 20 lopti. Tako, inak šutnu. Da, da. Danas je Meli odigrao i imao 16 polja i Hall. Hall sad ima veliku slobodu i šutira 14 polja. Pa on će sad morati, da, pa mora neko, da. Jeste. Ali inače to je ono sad, to je sad u ono pripremi utakmice. Ti znaš ko tebe može pobediti. Da li tebe može pobediti Tonut? Ne može. Ne može, pusti nek da. A ni ovaj Portolani. Hoće dati petrojke, neće jednu da. Daće jednu i šutiraviš. Ali onda isto tako ko danas, kada recimo u Fenerbahče, pa ti između Kalatesa, ono, pa i rotacija na Kalatesa. Ne, ne, pusti ga, nek šutne 7, 10 trojke. Tako je, nek te dobije to. Tonut, kao daje prvu trojku. Pa ne može, on jednostavno... On neće šutirati toliko. Iako šutne, ali on je naviko da da 5, 6, 4, ne znam, nije. Ali Napier danas 4 od 15 iz igre. Nikom ništa. Pa nikom ništa, pa 4 od 15 bato iz igre i samo roke. Nevrovatno. A čekaj, nakon ove konferencije za štampu, to sam ja ono, baš u podcastu pričao kad je Vesina, ono, pa ona ovaj, kaže nemoj da govori istinu i to. Da se sve odeša, znači meni je to nadrealno, sve... Nadrealno, nadrealno. Kaže, kako da su nam nemeštali? Meksičke sapunice, ono, to, ne može napraviti. Pa, tako, pa bar neko će pusti suzu, ono. Pritom, to je na ono je delovalo, pritom, ja nisam verovao dok mi nisu pet ljudi potvrdilo da je Mesina to izjavio. Da. Negdje ima što čovjeka da on to može da... on može da... Da. Nekog iz drugog kluba, on je nabacuje se, govori kako bi on došao, on kaže, govori istinu, ono na kraju... Ovo je odgovor, onda Sveropoulos. Onda Sveropoulos, onda Sveropoulos kaže, on je hteo da ne igra, reci istinu. Da, ovo je postao Mike James i to na steroidima Jamesa, tim ono, društvenim mrežama i komentarima. Ali ovaj, odlično je bilo kad je rekao za Mesinu, kao, hoćeš da opravdaš svoje loše partije, svoje loše što ti ne ide, kao je, sad, kao se... Pre mjeseci po dana je bilo to, tako? Dva mjeseca, mjeseci po dana. I sada... Ali ja stvarno mislim da Mesina nije imao lošu nameru, nego da jednostavno su u klubu zna da on šalje poruku, samo, tad nismo znali da on može samo Urmani da se vrati. Ne ide ni da to na konferenciji za štampu, to je, ajme, nije to stvarno delovalo. Nije bilo na konferenciji za novinare. Konferenciji za novinare, 100%. I to da li posle neko, ove, da li, čak možda italijansko prvenstvo. To moguće, da. Ljudi, ćemo da završamo, a? Da. Ili Mićo, šta kažeš? Pa ne znam, koliko, dok smo da govorili. Nemamo ništa danas, nemamo nagrade. Hoćemo nagrade, ali ajde pustimo prvo sponzora. A šta radi Pengas? Otiš. Brada vam raste svaki dan. I zato se brijete svaki dan. Novi Big Hybrid Flex ima zamenjive titanijumske oštrice za ultra glatko brijanje. Brada? Brada? Ah. Novi Big Hybrid Flex savršeno brije. I da, oštrice mogu da mu se zamene. Mi nemamo ništa, ne krijemo od naših Čekaj, gledalaca. Večeras nije bilo pitanja. Nije bilo. Da, ali Kuzma... Miće kaže da večeras nema pitanja, ja ga po... Ne, znam da ovi gledalci nekad postave, pa znaš da smo... Ma pitali oni sve i svašta. A to. Ali nismo im dali brzo da ga zbrzamo, ili ne? Ne mogu, majke. Nemo da se ljutite, u četvrtak ćemo da dupliramo program. Nećemo danas nagrada, imati da. Nagradna pitanja, što Miće kaže, nagradna pitanja. Ima samo jedan razlog. Znači, sutra u 7 moram krenuti za Suboticu. Čekaj, ljudi bre. Ali vi mene ubijate, bre. 1, 4, 6. Pa ja ću opet u 3 sata. To pa jeste, zato moram da idem. Šta ste mi rekli kad sam došao? Da će biti 2.46. Ti si teo pričaš o Trifinoj trojici i teo si o Šarpovoj trojici. Ma daj, bre, pa ljudi, Macija vi mene uska. Provocirate. Zapeo čovjek, ono... a ja pokazujem ovako. Ja toliko toga vratio, slušaj, još hoću. Da ovo je da kažem. Ja sad kad sam, ja sam malo nisam one svestio. Da, pa da. 1, 4, 6. Kad smo krenuli? 23? 23. Brzo leti vreme kod nas. Jeste, mi ćemo moramo da idemo. Čekaj, ljudi. Ali imaju neki, neki bonusi kad se uđe u četvrtak. Ima, ali zato moramo sada završiti. Da ne uđemo. Pazi, to je na račun publike, pošto mogu u fotelju da nosimo. Možeš, to ti daje. Ako uđe, znači još 13, ja ću izdržati još 13 minuta, ulazim u četvrti sat i nosim fotelju kući. Da, ti reši. Evo pitanje. Ovde se niko ne buni, znaš, zašto ne buni. Jedan se buni, kaže, vidiš, ko jene gledalce, promašio je ovaj slovo.
Da, pa možda je namjeno. Ja ne znam, ko jene, gaz, niko ne jene. Niko, niko ne jene. Kažu, ne Kuzma ide. Ljudi, Kuzma mora ujutru 7 da ide za Suboticu i stvarno... Tako je, vuče, inače... tako je, vuče. U četvrtak 6 free betova i 4 brijača. Eto, evo, obećamo. Tako je. Obećamo. A i onako nas gledate stalno. A i mi će dolazi u četvrtak da komentarišemo Zvezdu i Armani. I da najavimo Partizan. Miću, hvala ti što si bio. Nadam se da će ti podcast biti uspešan u skladu sa tom energijom sa kojom radiš. Jel imate neke, jel imate neke posebne planove nešto sad da ono se javiš sa sred terena nešto u timeout ili tako nešto, a? Ali ovo što ovako kako ide sad, ti si okay. To je sad okay, vidio svojim sa polako, sad šta će vreme doneti, nemam pojma, ovaj. Ali generalno sam zadovoljan i super je onako, znaš, kad je, osjećaš se onako kao opušteno i ono radiš nešto ono i da ne razmišljaš, ne imaš utisak da snima se ili ovo kao i sad bude kao nemam pojma da snima, kao da smo seli na kafu i pričamo sad. Kako je Kuzma bio uče, kažu mi, pišu mi da je kao rekao, ovo je najbolji podcast, nije, nije ovako dobar. Ne, ne, rekao je, kaže, šteta što... Kaže, šteta što ne radim kod vas. Imam jednog, sad ne znam šta mu je to znači, imam jednog. Tu sam stao, tu sam stao. Ne znam da li je to mislio na tebi ili imam jednog. I kažu da je bio možda majci, ali to da je ovako sako zakupčao da se ne vidi uopšte šta je. Ne, ne, dobar je bio. Ne, bio otkupčeno samo ne znam, to imam jednog. Ne znam da li je mislio na nekog iz sport kluba. Na nekog iz sport kluba mislio, imam jednog. Stara ljubav zaborava nema. Da. Da. Mićo, hvala ti što si došao. Nadam se da ćeš ovaj dolaziti da više češće. Ovakav period, ovaj... A, kasno je bilo, da, jeste 23 časa, ali vidiš, jedva smo stigli na to. Ja tako sam, da, ja sam stari ovaj... čovjek, ja ne mogu vidjeti da je ovaj kasno. Ovaj, a ima izbacivanje sa farme, tako da ovaj, propustio sa farme, sigurno, da. Sa farme. Kad smo već u 2013. Mislim da se ne zove farme, 15 godina. Imaš pozdrave ovde naših gledalci, imamo svi pozdrave. Mićo, ne možeš da veruješ, sad kad bi krenuli da ti pričamo šta sve kažu, ali bilo je 3.500 ljudi, bilo u live-u. Nema ništa. Ima, ali nije od ženske osobe. Da, ali sad mi ne znamo, mi sad ne znamo kako se to... Da. Ljudi, šta vam kažem, vidimo se posle meča Armani Zvezda u četvrtak i vidimo se onda posle meča, pa vjerojatno 23. S tim što ja možda radim Real, kad tada, je? Real Valencia. Kad je u tijekom? Ajde vidimo. Baš me interese kad ćete završiti to. Da li samo ja imam tu sreću da uvek? Verim. Koje? Piti to je nemoguće. Koje? Svaki put me slaže pa i uvek me kaže nikad 15. Kraće. Pa si rekao nikad pa kad voliš da pričaš, hoćeš da pričaš čekaj, i ovo pomiješ. Čekaj, radili 3.15. 3.15. Da. Da, viš koliko smo skratili zbog tebe. Vas dvoje solo zabava. 20.30, da. 20.30 znači u 23.00. Aj, pitaj, evo sad nagradno pitanje. Da li ovaj, da li Kuzma se seća solo zabava? Kako se ne seća? E, dobro sam pitan. Solo zabava. E, nagradno pitanje bez nagrade. Korbalan. E, korbalan. To sam vam pričao kad mi je na dobri kontroli. To je legendarna priča. Ljudi, idemo i vidimo se u četvrtak. Miću, hvala još jedan. Novi Big Hybrid Flex savršeno brije i da, oštrice mogu da mu se zamene.